Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Naš današnji gost je veliki košarkaš i još veći trener, ili veliki trener i još veći košarkaš, neka to gledaoci procene, Dejan Milojević. Dejane, dobrodošli u Balkan Info. Dobar dan, bolje vas našao. Kažite mi za početak, postoji li negde možda i potcenjenost vašeg grada? Da ste možda trener Partizana ili Zvezde, danas bi se pisali hvalospevi o svim igračima koje ste napravili u prethodnih 10 godina, o svim uspesima koje ste ostvarili kao trener Mege. Pa, prvo bih te zamolio da mi ne persiraš, jer onako stava sam da se poštovanje ne iskazuje rečima nego delima. Tako da sam u redu, naravno, sa tvoje strane, profesionalno je, ali evo, volio bih da ovaj razgovor bude na ti, ako može. Dogovoreno. A što se tog pitanja tiče, stvarno ne razmišljam o tome. Znači, ja sam ostvaren čovjek koji zna ko sam, šta sam i šta sam napravio, i to da li me cene ovde ili ne ceni, da li bi mi više ili manje cenili, stvarno me nije bitno. Ja znam da sam napravio dosta dobrih stvari i u igračkoj i u trenerskoj karijeri. Uvek sam radio stvari srcem, najpoštenije moguće koliko sam mogao da radim, i nije me briga iskreno da li sam po vašem mišljenju dovoljno ocenio ili ne. Da se pozabavimo ipak malo činjenicama, u prethodnih 10 godina, koliko ste u Megi, čak 10 igrača tog malog kluba je draftovano u NBA ligi. Jeste, to je onako podatak za ponos, najiskrenije, zato što, evo, da vam dam primer koliko je to dobar podatak. Koleđi koji daju najviše igrača za NBA ligu, samo tri su dala više nego Mega. Znači, Kentucky, UCLA i Duke. Znači, to su jedina tri koleđa koja su u periodu, evo, koliko sam ja bio u Megi tih 8 godina, dali više igrača za draft. To su koleđi sa neograničenim budžetom, gde biraju najbolje igrače, najtalentovanije igrače, i oni su bili ispred nas. Svi ostali koleđi, svi ostali klubovi su bili iza nas. Evo, a opet napravimo poređenje sa našim. Zvezda, koja je veliki klub, i ovim ne želim da potcenim rad Zvezde, ali mislim da je u istoriji svoj imala 4 draftovane igrača, što je, znači, u odnosu na 10 Meginih, velika razlika. Pri tom, da, Zvezda nije razvojni klub kao što je bilo Mega, nama je to bio cilj, ali hoću samo da pokažem koliko je to veliki podatak. Znači, Partizan je dao isto tu negde, možda malo više, mislim da nismo dali više od Partizana igrača, ali opet pričamo o našim najvećim klubovima i o istoriji koju imaju, znači, a mi smo uspeli da budemo prepoznati kao jedan projekat koji je sada, ali verujte da je tako, opcija broj 1 za mlada igrača dođe u Megu. Znači, to je onako sada, uspeli smo, naravno, radom i rezultatima koje smo imali, da sada, ako nekog klinca želimo da dovedemo, da ga lakše dovedemo nego Zvezde i Partizan. Sad, to je finalni produkt, to je jedan podatak za divljenje i uvažavanje. Međutim, koliko je truda, znoja uloženo u to? Zanima me da malo zagrebemo ispod površine. Kako izgleda stvaranje jednog mladog igrača, budući NBA Zvezde, od samog početka? Pa, prva stvar je da dođe igrač koji prvo fizički može da postane NBA igrač. Znači, ako niste fizički kako treba, jednostavno šta god da radite ne može. I sad, da, ljudi će odmah reći, da, kako Jokić? Pa Jokić je fizički odličan. Znači, to što ljudi misle da on je jedan debeljuca koji jedva trči, jedva hoda, Jokić je boss 2.10 sa rasponom ruku 225, čini mi se, koji ima body frame, što zovu Amerikanci, onako jedan skelet, kostur na koji mogu da se nadograde mišići, i vidite koliko je on unapredio svoje telo. I onda, ono, kad smo pričali nas dvojica, sam stalno govorio da tehnika koju je razvio i koju ima, da bi došla do izražaja, to mora da isprati snaga. I to s godinama ide. Znači, ne postaje se jak čovek za godinu, dan ili dve, ali da je to tako, svi bili jaki. Znači, to treba
dugogodišnji proces da bude rada i tačno se vidi kod Nikole, znači iz godine u godinu sve je jači i sve je čvršći, zato i igra kako igra. Dotaći ćemo se naravno teme Nikole Jokića, naravno. Ali recimo, zanima me na početku, kako prepoznati talenat u igraču? Kako znati da baš taj klinac može u budućnosti da bude Euroligaška ili NBA zvezda? Pa, tako što, evo, rekao sam, prvo je telo, atletika, mm-hmm. atletika i telo. Druga stvar, imate stvari koje kao trener ne možete da naučite igrača. A šta to znači? To je jedan osjećaj za prostor i smisao za igru. Znači, vi možete igraču da otvorite oči i da, kad kažem otvorite oči, mislim na da ga uputite šta treba da radi u kojoj situaciji, ali donošenje odluka kad, kako i kome on mora da donese i to u deliću sekunde. I imate igrače koji taj košarkaški IQ koji imaju, to treba prepoznati. I šta je naravno najbitnije od svega, prepoznati poziciju igrača koji treba da igra. Jer to je, tu se rade, po mom mišljenju, najveće greške u razvoju igrača, gde često, naravno iz dobre namere, ali ono što se kaže, put do pakla je poboljšan najboljim namerama, ako se odredi pogrešna pozicija igrača, on neće biti tako dobar. Vrlo prosto. Znači, evo, volim da vučem paralele sa igračima sa kojima sam radio i onako, trebalo je prepoznati ko šta treba da igra, pričamo o pozicijama. Znači, evo opet pričamo o Nikoli Jokiću. Mnogo je bilo sumnje iz NBA lige. Ja sam stvarno imao problem u komunikaciji sa scoutima, sa generalnim menadžerima, sa asistentima njihovim, da im objasni da Nikola je petica, da treba da igra pet. I onda, kad me pitaju zašto, znači, jer oni su sad govorili, da, pa nije dovoljno atleta da bi igrao u NBA ligi peticu, ja sam im objašnjavao, ovo, on je regular 7-footer, što kažu Amerikanci, znači moram da se izrazim tako, jer on ima pravih 2.10, to je visina sjajna za pet, mislim da je vrlo mobilan i najbolja stvar u Nikolinoj igri je pick and roll igra. Znači, u vodenoj košarci pick and rolla ima najviše sa peticom. I onda razlog zašto Nikola treba da igra pet je taj, što je on najbolji, verovatno na svetu, dodavač iz pick and rolla i ako ga slonite na četiri, kod svakog trenera četiri mnogo manje igra. Mnogo manje bi igra pick and roll i četvorke češće preuzimaju, sada su sve onako mobilnije i onda da, niko od njih može da napad dole na low post, ali onda će sledi neko udvajanje i opet nemaš tu prednost kao što imaš kad se otvara iz pika na pet. I u Denveru su se jedno vreme kolebali da li je četiri, da li je pet, probali su da igra u paru sa Nurkićem, videli su da to ne valja, onda je bio backup Nurkiću, pa su videli da je bolji na pet nego Nurkić i onda je Nurkić tradovan i Nikola dobio puni prostor. Ali mislim da je i tu bila jako bitna procena šta treba da igra. Znači isto, evo, Vasa Micica, koji je jedan od najboljih igrača, znači on je uvek bio više i jače od ostalih, ali i više bio dva nego jedan. Ali mi smo ga gurali da igra jedan, zato što to je bilo dobro za njegov razvoj i zato što je u toj poziciji ima mnogo više prednosti nego što ima na dva. Da, on igra jedan i dva podjednako dobro, ali da smo ga tada sklonili da bude samo dvojka, on ne bi bio ovaj igrač kakav je danas. Mislim, mogu sada svakog ovako da krenem po na osob, da pričam šta i kako, ali hoću da kažem, evo, primjer, Jaramaz. Sa Jaramazom sam imao problem što nije volao da igra jedan. I onda sam onako borbu vodio jednu godinu dana da mu objasnim da ti si dva Jare, ali moraš da znaš da igraš jedan. Sada se traže kombo igrači i bio bi mnogo loši igrač da nisi malo jedan, malo dva. I on je to shvatio i Jare je sad postao jedan ozbiljni igrač i očekujem da onako jedna lepa karijera bude ispred njega. Već je i nije imao sreće sa povredom koja mu se desila u Americi kada je bio na letnjoj ligi. Znači, stvarno je imao nesreću da je dobio taj traum, bi mogao i da umre. Znači, hvala Bogu da se sve desilo kako treba, da je prošlo kako treba, ali mislim da ga je to onako malo sprečilo, da znam da su bili tamo zadovoljni, možda bi i otišao i u NBA tada.
Dotakli smo se nekih jako zanimljivih tema, a jedna od njih je biti psiholog tim igračima. Da li se dešavalo, recimo, da mladi igrači negdje izgube veru u sebe, možda čak žele da odustanu od profesionalnog bavljanja košarkom? Kako im onda u tom trenutku prići? Kako im objasniti da nije ništa strašno, da će sve biti u redu, da samo treba još više da treniraju, ili kako to uopšte izgleda? Pa lično mislim da je priča najbitniji deo svakog posla, ne samo mog. Jer poučen iskustvom, prvo svojim igračkim, a posle i trenerskim, shvatio sam da se 95% problema u životu, ne pričam samo o košarci, mislim na čitav život naš, dešava zbog stvari što kad ti pretpostavljaš da neko nešto treba da uradi, neko nešto, očekuješ da neko nešto uradi, ne treba niko ništa pretpostavljati, treba da znamo šta se očekuje i šta radimo. Kad kažem, znači, u miskomunikaciji nastaju svi problemi, gde ako ja igraču objasnim šta želim od njega, zašto želim od njega, jako sam malo imao problema sa bilo kojim igračem, zato što sam bio jasan. I mislim da kad ste jasni i kad ste jasno postavljene stvari, u svim sferama života problema nema. Znači, nego kad ti pretpostavljaš da ja nešto trebam da uradim, a ja pretpostavljam da ti treba da uradiš, a ćutimo obojica, tu nastane sukob 100%. Tako da priča sprečava sukobe u svim sferama života. A spomenuli smo i sportsku inteligenciju. Da li ima igrača koji na terenu zaista kreiraju, vide nešto što drugi ne vide, dok van terena se možda ne ističu na takav način? Pa, ima naravno, ima raznih primjera, ali uglavnom, kad je neko inteligentan u sportu, inteligentan je u životu, može da bude neobrazovan. Često ljudi mešaju, da, on je neobrazovan, a na terenu je super. Pa da, ali ima tih primjera, ali retki su primjeri da je neko onako neinteligentan van terena, a na terenu nije, ali nisu iste inteligencije. Ima svaki primjer. Znači, ne treba generalizovati. U principu, ne volim generalizaciju stvari i pokušavam da to ne radim. Tako da, ima primjera svakakvih i na ovoj i na ovoj strani. Sad, mlad sportista se nalazi pred svakakvim izazovima, a jedan od njih, i to jedan od prvih, je često, nažalost, i pritisak roditelja, gde roditelji očekuju možda da leče neke svoje komplekse, sad moj sin mora da bude bolji od mene, mora da postane sportista i košarkaš. Da li ste se sa takvim primjerima susretali? Kako rešiti to? Pa, u Megi, iskreno, nisam imao puno takvih primjera, zato što smo onako napravili jasnu podelu ko šta radi. I imao sam minimalno kontakta sa roditeljima. Da, naravno, poznajem roditelje mojih igrača, ali to je bio odnos dobar dan, doviđenja i neka onako kulturna priča, bez nekog ulaska u dubinu, kad kažem u dubinu, mislim na igru. Jer mislim da roditelj tu ne treba da bude umešan, ništa drugo do podrške deteta. Znači, kada roditelj misli da zna kako njegov sin treba da igra i šta da radi i kako da radi, to uglavnom nastaje problem. Jer taj roditelj nije trener. Čak i ako je trener, znači da je dete nekog trenera, opet on ne zna šta taj njegov kolega koji vodi to dete traži, radi, zahteva i zašto radi, jer opet miskomunikacija. Kad bi njih dvojica popričali, možda bi i bilo jasno zašto nešto radi, ali često nastaje problem. A jako malo primjera ima da trener koji ima dete, da usmerava dete pogrešno, ima naravno, ali često su roditelji koji nemaju veze sa sportom, misle da su bolji treneri od trenera. I tu nastaju problemi. Uglavnom, ta deca ne prođu dobro, jer bolje je ideja, pa makar bila i pogrešna, ali da se prati. Ovako, kad ima dve, tri, četiri ideje, to sreće nema. E sad, evo, da kažemo hipotetički, neki mlad igrač je došao, talentovan je, spreman je da radi, i šta je sad ono što će njega učiniti za koju godinu vrhunskim sportistom, u pravom smislu te reči? Gde je ta granica između sirovog talenta, nebrušenog dijamanta, i kako izgleda taj proces dok se izgradi profesionalni sportista? Prvo, kao što sam rekao, morate prepoznati šta on treba da igra u budućnosti. I morate dozvoliti igraču greši. Jer uči se na greškama. I ja učim više na greškama nego na dobrim stvarima kroz moj posao, a i igrač naravno. Znači, sada, evo daću primjer Timothy Luval. Evo, sada, koji je došao kod nas iz Francuske, gde druge lige, bukvalno igrao je tamo
10-15 minuta u Francuskoj drugoj ligi. Znači, i došao je Lovavo kod nas i nikad u životu ne igrao pick and roll. Znači, on je čovjek koji je tamo igrao u odbranu, stojao u ćošku, šutne po neku, uz prilično loše procente šuta u tom trenutku, ali jako dobar atlet. Ja sam popričao s njim, rekao sam tim, ako hoćeš da ideš u NBA, moraš da igraš pick and roll. Znači, moraš da igraš više sa loptom, znači, jer ne postoje sada praktično igrači koji ne igraju dobro s loptom u NBA ligi, a da nisu ekstremno dobri šuteri. Sada da pričamo o JJ Redicku, ne znam, Danka Robinsonu sada i tako. Znači, jako mali broj igrača imalo vrhunsku karijeru u NBA ligi, a da nije spretno s loptom i da ne može da igra pick and roll. Znači, lakše ćemo da popravimo tvoj pik, nego da sada upucamo da budeš JJ Redick. Popravio šut, imao je 40% kod nas u ligi, stvarno jako dobro šutirao, ali je mnogo popravio igru sa loptom. I sada je Timothy Luwawu jedan, znači već dugogodišnji NBA igrač, evo u Brooklynu ove godine u play-offu, mislim čak bio najbolji strelac u play-offu, bili su povređeni Kyrie Irving i Kevin Durant, ali on se izborio za neke svoje minute i sledeće godine će biti tamo. Ali da nismo sada procenili, evo, pričamo, tim igraćeš pik i da mu ja nisam pustio da greši kod tog pick and rolla, jer on s prvih pola godine je stvarno mnogo grešio. Međutim, onda je krenulo da taj rad dolazi na naplatu i onda ta godina je bila sjajna, osvojili smo kup, posle toga smo igrali finale. Da nismo popravljali te igrače, nego da smo u momentu kad smo ih dobili pokušali da sakrijemo njihove mane, ne bi dosegli nivo koji smo dosegli. Znači, sad onako mi je lepo kad vidim tu ekipu koja napravila najveći uspeh kluba. Znači, ali kad pogledamo, realno u tom momentu dobili smo Nikolu Ivanovića, koga ja obožavam, znači Nikola je sjajan dečko i sjajan igrač, on je dobio otkaz u budućnosti. Znači, on je došao kao igrač koji nije mogao da igra u budućnosti. Dobili smo Danila Nikolića, koji je isto iz budućnosti otišao Lovćen, tamo igrao onako, to čak nije bila ni ova ABA liga, nego je mislim da je bila samo, nije bila ABA 2, nego je bila samo Crnogorsku ligu igrao. Njega smo dobili Lovavu iz druge lige, Alfa Kaba, koji u tom trenutku nije igrao u ekipi u Francuskoj koji je bio. I imali smo naše klince, Zagorca, Jaramaza, i međutim, napravili smo jedan jako dobar tim. Znači, svi momci koji su bili od prvog postavljena, znači, ne želim sada da preskočim nekoga da neko misli da nije bitan, znači, to je bio jedan jako dobar tim, da je čak igrač Milenko Veljković, koji je imao jako malo minutažu igru te godine, je dobio Partizan te godine, gde smo gubili 18 razlike tokom treće četvrtine i Milenko kad je ušao je promenio onako tok igre. Naravno, igrao jer su bili bolji od njega u tom trenutku i Kaba i Janković, koji su bili ispred njega, ali i on je imao neku svoju ulogu, znači svi do jednog. Tako da uspeli smo da te igrače popravimo, napredimo i da eto sada Ivanović i Danilo Nikolić su najbolji igrači u budućnosti, kažem najbolji, već dugo godina su tamo. Nikola Ivanović je jedan od najzaslužnijih što je budući osvojila titulu i što je igrala Euroleague, a tog igrača su se oni odrekli pre par godina i došao kod nas. Mislim, nama super. Da, da. Ali mega kao razvojni klub ima prostora negdje da trpi greške igrača, dok čini se da je mnogo teži dres, recimo, eto, budućnosti, Partizana, Zvezde. Da, ali siguran sam da može strpi jedan i dva igrača. Jedan može sigurno, svaki tim može da trpi jednog mladog talentovanog igrača, može čak i dva, jer imate mnogo utakmica gde su i Zvezda i Partizan i budućnost jednostavno bolji i pobede po 20 razlike. I ima prostora da se igra. Samo je bitno da li želiš ili ne želiš. Da, ne možeš da imaš pet klinaca kao što ima Mega, ali možeš da imaš jednog ili dva. I to je onako negde problem što i Zvezda i Partizan, dobro, Partizan sada daje šansu Trifunoviću i nadam se će i ove godine igrati, ali jako malo klinaca igra. Znači, u Zvezdi, po mom mišljenju, Davidovac i Dobrić su najzasluženiji možda bili pre dve godine kada je Zvezda dobila titulu, a opet nisu imali minutažu tokom godine, a već su i oni sada ušli neke godine, da ne može se kaže da su mladi igrači. Ali ono, sigurno Zvezda može da forsira jednog igrača od 20 godina. Ne znam ko je on, oni to bolje znaju od mene, ali verujem da ima prostora da jedan igra 15-20 minuta.
Ja verujem. A koliki je pritisak na mladom igraču kada treba da igra za eto neki od naših najvećih klubova? Pa zavisi opet kako taj igrač pritisak nosi. Znači, od mladog igrača se očekuje samo jedna stvar da da sve od sebe. Ja mislim da to nije teško. Jer klincima se greške praštaju u svakoj ekipi. I navijači vole mlade igrače. Ja ne znam koji je to mladi igrač koji i kad greši da je bio, ne znam, pod nekim slugom stranom. Znači, ne mislim, mislim da nije to toliko teško. Samo treba da date sve od sebe. Kada biste bili trener, eto recimo hipotetički Partizana, da li biste forsirali dosta više mlade igrače? Pa, ne želim da se postavim sa u situaciju kada bi bio. Znači, ja sam rekao malo pre i stojim za toga, može jedan sigurno se gura sa ciljem da ima, da se osvaja titula, naravno, jedan sigurno može, a ako imate i dva baš kvalitetna, mogu i dva sigurno. A, postoje se pitanje da li košarku igra glava ili telo, ili jedno ne može bez drugog. Ali šta je važnije? To su sve neka onako pitanja. Sve je povezano. Znači, mlad igrač da bi postao vrhunski igrač, i to često onako greše ljudi iz neznanja, vjerojatno, kad kažu imaš talentovanu ekipu. Šta znači talentovana ekipa? To znači da ima talenta da nekad postane dobar, ali on nije dobar, on je talentovan. Tako da je dugačak put od talenta do dobrog igrača, a bez svega u paketu teško se prolazi. Znači, kad kažemo glava, i ja smatram, kad mu pita neko da li je talentovan, nije talent samo kako neko izgleda. Talent je sve. Talent je i radne navike koje imaš, i košarkaška inteligencija kakva ti je, i kako se hraniš, i kako živiš, i koje su ti ambicije, sve je to talent. Znači, to sve onako mora da se poklopi. Onda moram da vas pitam jedno, to jest da te pitam jedno očigledno, ali veoma teško pitanje. Ko je najtalentovaniji igrač sa kojim si radio? Pa dobro, mislim, bez sumnje Jokić najtalentovaniji. Sad, da kažem bilo šta drugo, bilo bi neistina. Znači, a ko je najveći radnik? Ko je najveći radnik? Nekoliko ih je bilo. Znači, gde stvarno Adam Okoka, znači, Nemanja Dangubić, znači, ta dva igrača i Timoti Luvavu su verovatno, evo, tri igrača koja ni jedan trening nisam poterao da tim kažeš mora brže, mora jače, mora, ne. To ne postoji. Znači, za poželeti, eto, njih trojice. Evo, kad smo se sad dotakli Jokića, da mu posvetimo malo pažnje, ima puno tih nekih urbanih legendi o Jokiću. Evo, na primjer, da li on zaista ono jeo burek, pio Coca-Colu posle treninga, nije živao taj neki baš najsportski život? Pa jest, to je istina, da je ono, mi angažujemo nutricionistu, či kondicionalni trener, naš Marko Ćosić, koji je stvarno vrhunski kondicionalni trener. On je napravio prvi program rada fantastičan, drugo, napravio je ishranu, gde mi sad ubismo se prateći šta, kako, vidiš da to ne ide u smeru kako želimo. I onda shvatimo da on da prati to što se ruča, što se večera, a onda doručkuje pola kile bureka i popije flašku kola za ceo dan. I onda shvatiš da to mora da se malo promeni. Ali on mnogo promenio telo sa Ćosom i Ćosom je mnogo zaslužan što je uopšte došao na nivo da može se baviti profesionalnom sportom. Znači, svaka mu čast na tome da je on kad je otišao iz Mege bio je ispod proseka, a možda mislite kako je došao. Znači, a taj napredak za 2,5 godine je stvarno neverovatan, gde je on postao, kad kažem ispod proseka, pričamo na Atletiku NBA lige. Znači, u odnosu na našu ligu je već postao dovoljno dominantan i on je bio MVP ABA lige 2015. Čini mi se, jedna utakmica, to mi je onako u sećanju bila, da je Partizan te godine bio baš jak, mislim da je dao 40 nešto poena, gde su igrali, ne znam, protiv Mačvana, na primjer, koji je sjajan igrač, Joka je dao 40 plus poena, i to mi je onako za dete od 20 godina da dominira protiv tadašnjeg Partizana, jer kod Uleta su ekipe sve bile onako izuzetno čvrste, igrali su čvrsto i nije bilo lako dati Partizanu 40, a taj jedan klinac je uspeo. I tu je onako već bio pokazatelj da će biti
to što je postao. Ne, naravno, nisam očekivao da će biti najbolji centar na svetu ili među tri najbolje na svetu, ali sam očekivao da ima dobru karijeru u NBA ligi. A da li je istina da on nije toliki zaljubljenik u košarku, da mnogo više voli slobodno vreme da se bavi, u slobodno vreme da se bavi nekim drugim stvarima? To nije istina. Znači, Nikola voli košarku, Nikola samo ne voli da trenira. Imate oni igrače koji vole da igraju i one koji vole da treniraju. Znači, on, kad kažem, ne vole trenera, on je sad postao profesionalac i stvarno je vredan i radan, jer ne možete da budete fizički loši, a da igrate na nivou kako on igra sada. On se uozbilja, on je tad bio dete kod nas, znači od 17. godine do 20. Sad je čovjek od 25 godina koji je već svestan ko je, šta je i šta mu se pruža i šta može da napravi u životu. I u priči sa Tim Conleyem, onako predsjednikom Denvera, meni Tim kaže da je Nikola jedan od najvrednijih igrača koji ima. Da se ja naravno počeo se šalim, koji uvek što volim se zezam. Pa sam rekao, ako ti je Nikola najvredniji, ti si u problemu. Rekao, međutim, naravno, to je bila šala gde stvarno znam da radi kako treba i popravio mnogo tela. A da li umetnost na tako jednoj velikoj pozornici kao što je NBA Liga, žargonski rečeno, prodavati fore koje su rezervisane za koš i za zgrade? Kao što on to deluje toliko jednostavno, pa dobro, svaka, da je nevjerovatno. Svaka atipičnost dovedena na vrhunski nivo je teška za braniti. Jer vi sad kad pogledate, ono kad me često pitaju ljudi kao kako on tako igra, pa kako? Zato što igra drugačije. Što imate onako plejadu vrhunskih atleta koji igraju na jedan način sličan. A Nikola igra sa zemljom, znači s dve noge na parketu, gde može da u svakom trenutku fintira, gde šutne pre nego što oni skoče i to je njima prvo, ne se usjeću se sa tim. Znate, vi čuvate kroz celu sezonu igrače koji igraju na jedan način, onda dođe Nikola koji igra na drugi način, a pri tome je fizički dovoljno dobar da to sprovede. Nikola, znači, jako velik raspon u kojima šutira visok šut, znači, iza glave, gde je jako teško to blokirati, obe ruke koristi, znači, leva, desna su mu podjednako dobre i mislim da jedan na jedan jako ga teško čuvati. Imam jedno pitanje koje je dosta laičko, možda čak i glupo, ali deluje da u tim duelima, kako on uspe da se izbori sa igračima koji su bukvalno hrpa mišića, neverovatno snažni? Pa zato što vama izgleda to što kod neko ima mišića da je jak. Snaga je u kukovima, u trupu i nogama. Znači, ja sam imao mnogo duela sa ljudima koji kad ih vidite mislite ovo je ja kao zver, međutim, uzak struk, znači slabe noge i u kontaktu to jednostavno nije tako. Ljudi greše kod Nikole, Nikola je jedan izuzetno jak čovjek. Znači, to što njega ljudi doživljavaju kao ovako debeljucu koji tamo ovako trčkara po terenu, to je istina. On je jedan izuzetno čvrsti, jak čovek sa ponavljam, body frame-om sjajnim, gde je jako stabilan i on je jači od većine centara u NBA ligi, iako oni izgledaju možda na oko jači, oni nisu u kontaktu jači od njega. A smataš li, evo, ove sezone nije uspeo, ali da će uskoro i da se okiti prstenom? Pa mora se poklopi mnogo stvari. Znači, šta mora se poklopi? Da dovedu bar još jednog igrača koji ima garantovano poene u rukama. Jer onako, dva igrača, LeBron, na primjer, LeBron James i Anthony Davis u Lakersima, su da, glavni igrači, ali svaku utakmicu se nakači neko da kao Kuzma, evo sinoć ako ste gledali ovo, u trenutku kad pričamo, Miami i Lakers su odigrali prvu utakmicu i da, Anthony Davis i LeBron James najbolji igrači, ali sinoć nisu oni dobili utakmicu, nego Caldwell Pope je dao neke trojke, Caruso je pogodio nešto, znači svi su imali neki doprinos. Kad Denver budimo tog trećeg, znači koji garantuje nešto, da li će to biti Gary Harris, da li će biti neko drugi, onda su oni konkurentni. I to su i oni svjesni i verujem da će napraviti podršku da sa dva stvarno sjajna igrača, mlada, gde Mare je 97. godišnje, Nikola 95. barem 10 godina ozbiljne karijere je pred njima, dugo će igrati zajedno. Ako budu imali još jednog igrača koji ima garantovane poene u rukama, oni svašta mogu da naprave, a i titula je jedna od tih stvari.
Kako ti se čini ova sezona NBA lige? Negde je bila sad ta pauza, posle su ipak... Bilo u jednom trenutku izgleda da se neće ni odigrati. Pa, meni se baš sviđa ovo. Znači, pričamo o situaciji u kojoj smo, gde je moglo da se ne igra. Mislim da je play-off vrhunski. I onako, u šali kažem, evo, kada zatvorite NBA igrače 3 meseca da treniraju, ne rade ništa drugo i fokusirani se na košarku, dobijete stvarno vrhunski kvalitet košarke, jer nema više, baš je danas Pippen dao neku izjavu da mu se ne sviđa ovaj bubble, zato što nema klasične one ometanja koje imaju, nema navijača, nema putovanja, nema, pa da, ali da, s jedne strane prednost domaćeg terena ne postoji, ali s druge strane svi su fokusirani, svi su u treningu. Denveru je to vjerojatno najviše smetalo, ljudi zaboravljaju da je Denver grad na planini, One Mile City, mislim da je na 1600 metara nadmorske visine, i kad igrači idu da igraju protiv Denvera, nije im lako da se prilagode. Kogod je otišao na pripremu na planini, zna da ti treba bar dan, dva da dođeš sebi, da se navikneš na vazduh koji je tamo. I Denver imao bi veliku prednost da igra na svom terenu. Plus toga navijači, naravno, dolaze do izdrže. A sada toga nema, ali opet uslovi su isti za sve i meni se sviđa mnogo kvalitetnih utakmica i uživam. Uživao sam i uživam. A ko te razočarao, ko te iznenadio, kako timski, tako i igrački? Pa niko. Znači, da budem iskren, sve što sam očekivao, to se i dogodilo. Znači... Igraš je kladionicu možda? Ne. Da uzemo neki savjet? Ne, pa ne igram, mislim da to mene zanima. Ljudi su mislili Milwaukee da će da bude bolji. Posle prve odgledane utakmice sam vidio da neće. Znači, mnogo zavisi od Janisa, dobro je čuvan Janis. Uspeli su da ga neutrališu. I kao prošle godine što je Milwaukee ispao od Toronta, znači slične serije ove godine bila, pa su ispali. Houston Lakers je očekivano da su prošli Lakers i da, nije Donjel Haus izbačen iz babla, možda bi bilo drugačije jer Houston je pobedio prvu utakmicu i sa tim small ballom koji igraju, svaki igrač im je bitan. Donjel Haus je igrao na 5, ali jedan put njega nema. I oni nisu uspjeli da se onako snađu i Lakers to zasluženo dobili. Možda je Denver Clippersi najveće iznenađenje, jer realno su Clippersi bolji i Denver je odigrao van svojih mogućnosti svakom času. A kada govorimo o NBA-u kao takvom, kao poimanje sporta u Americi, gde imamo dakle te franšize, gde se ljudi više vezuju za igrača nego za tim, gde navijači nisu toliko vatreni recimo kao u Evropi, gde nemamo ispadanje iz lige, kako ti se čini ceo taj sistem? Da li se tu možda gubi draž sporta ili je to zapravo još bolje i zanimljivije? Kako bi uporedio? Pa meni se sviđa, mislim, sve ima svoje. Znači, sve ima svoje, to je tamo biznis i profit i onako, ne mogu da zaboravim moj razgovor, mislim da je bio GM Atlanta u tom trenutku, da je bio Wes Wilcox. I pričamo nas dvojica ovde u Beogradu i baš on je išao i gledao neku našu utakmicu iz Zvezde, gledao i onako bila je super atmosfera, puna hala bila i to. I ja sam čovjek kome bolje zna, volim da se šalim. Znači, bez obzira da li pričam sa GM-om ili predsjednikom neke NBA ekipe, da li s nekim prijateljem iz detinjstva, volim da se šalim. I ja krenem da ga zezam, znači, kako upravo to što ti rekao, vidiš naši navijače ovde u Srbiji kako navijaju, a rekao vi tamo defense i baloni i to. I on me gleda ovako i kaže mi, kaže, neki koliko, kaže, navijač ovde u Srbiji ostavi para pored plaćene karte. A ja ga gledam, mi se ni kartu često ne plate, tako da, ta informacija, a kaže on, mi otprilike su imali tada $50 po pored plaćene karte navijač ostavi u hali. Po utakmici? Po utakmici. Tako da sam... Hot dog, sok, pivo... Majica, dres, pivo, ono. Ja sad ne znam ko je to upravo, verovatno oni. Tako da, a pritom, bio sam naravno na NBA utakmicama i lepo je tamo, lepa atmosfera. Znači, kažem, naravno i ovde naše navijače volim i lepo je, stvarno nam daju vetar u leđa, su nam davali uvek, ali ne mogu da kažem da ono tamo ne valja i da nije dobro. Nije, čak naprotiv, sviđa mi se.
A da te vratim malo onda... I to izvini, ne sviđa mi se, sad što kažem, zarađuju pare. Ne, ne zbog toga, nego jednostavno vlada jedna poruča atmosfera, dođeš decom, klasičan entertainment. Znači, izlazak, da, izlazak subotom uveče. Upravo to, tako da, da sviđa mi se zbog toga. A da te vratim na početak priče sa Megom, kako je uopšte nastala ta priča, kako je nastala ta ideja, kako je došlo do to... Do... Sve je slučajno. Znači, evo, najiskrenije, završio sam karijeru igračku, zove me Miško i kaže, ćeš da budiš GM u Megi. Prvo kaže, boću, nemam šta pametnije da radim, nisam baš planirao da budem GM, ali ajde. I krenem ja da radim taj posao, vlada 2010. godina, ja kažem, Mega KLS, ja kažem, Miško, reko, znam te, reko, ambiciozan si, siguran sam da ćemo za par godina da dođemo do ABA ligi. Ma, kaže, mene to ne zanima. Znači, u tom trenutku Mega mi ovako odgovara kako je da se razigraju neki igrači koji nemaju klub, da ovaj, vrate se iz povrede, ovo, ono. Ja kažem, dobro, ali poznajemo se dugo, mislim da to neće tako biti. I on se smeja, aj, kaže, vidjet ćemo. I onako, došao Vlada Vukojičić, koga obožavam, to moj prijatelj, jedan jako dobar trener i dobar čovjek. I on je bio trener te godine. I onako, uživali smo nekoj saradnji, gde sam ja shvatio vrlo brzo da se meni posao GM-a uopšte ne sviđa. Vrlo jedan dosadan posao iz mog ugla, ja sam dinamičan čovjek, ja kažem, Miško, meni bi ovo dosadno, bi ja mogao da radim malo sa centrima. Znači, mislim da imam što da im pokažem, znači, i on kaže, pa radi, ajde, ne, vidi s Vladom, ja Vlada naravno se složio, i ovaj, ja krenem da radim s centrima, gde sam, evo, u tom trenutku imao nepostojeću funkciju, znači GM koji radi s centrima. Znači, to ne postoji verovatno na svetu, ali ovaj, mi smo u Megi to napravili. I ja sam shvatio da je meni onako lepo da radim individualno s igračima. Super mi je bilo. Ali u tom trenutku uopšte ne planiram da budem trener. Znači, ni na kraj pameti. I Dude Ivković pozove Vlada Vukojičića da vodi reprezentaciju, da bude pomoćni trener reprezentacije njemu ovaj, te godine, to je bilo 2012. ili 2011. slagaću vas tačno. A pomoćni trener koji je bio tada, Đole Adžić, dobio je posao da bude scout Orlanda. Jedan put nemamo pomoćnika, nemamo glavnog trenera, i ostao ja. Kaže, Miško, bi mogo ti dodatiš pripreme? Ove. Pa rekao, da mi Vlada napravi program, pa da probam, mislim, šta da vidim, nema problema. Znači, nismo mogli da nađemo u tom trenutku pomoćnika koji bi to mogao da odradi, i onda, ajde, ja već poznajem, znači, to mi je već druga godina bila sa Vladom, znam šta radi, kako radi, da bi mogu ja tih mesec dana dok imam reprezentacije da vodim ekipu. I ja krenem to da radim, ja vidim da se meni to sviđa. Znači, shvatim da u principu, ti si taj koji kontroliše stvari i od tebe zavisi šta se, kako se radi, i ja u tom trenutku vidim da se to meni sviđa. U razgovoru s Miškom, ovaj, kažem, vidi Miško, nisam znao ovo do sada, znači da mi sviđa, ja bih želeo da u perspektivi proba da budem trener. Znači, to njemu ostane u glavi, Vlada dobije posao u Zvezdi, znači mislim da je tada Lazić bio trener Zvezde, Milivoje Lazić, i da je dobio otkaz, i Zvezda zove Vladu Vukojičića, oslobađa se mesto. Ja, to na primjer 7 dana pred početak lige, oslobađa se mesto, znači meni da budem trener Mega. Znači sve onako spontano, gde ja tom trenutku kad sam pričao s Miškom, ja sam mislio ono godinu, dve, tri, Vlada je tu, i mi smo u tom trenutku stvarno, Vlada je nama učinio tada uslugu, jer on je bio trener iznad ranga u kom je bilo Mega. I on je ovaj, tu bio, i kažem, hvala mu na svemu, mnogo mi je pomogao u početku u karijeri, i ovaj, eto, spontano zvestilo postane trener. Što se kaže, ostatak istorija. Bilo je tu i nebrojeno igrača, ali bilo je i košarkaških uspeha, taj kup pre svega. Pa jeste, znači, opet evo koliko je velika ta stvar. Znači, evo, da opet, ne želim da shvati neko da nekoga ni podaštavam i spuštam, ali, evo, na primjer, Bora Čačak. Svi se slažemo da je Čačak košarkaški grad, ali tako, i da je dao mnogo za srpsku košarku. On nije osvojio nikad nijedan trofej.
Znači, Mega ima više trofeja nego Bora Čačak, nego Sloga iz Kraljeva, nego, ne znam, košarkaški centar. I onda mi je onako smešna priča kao, vi ne igrate za rezultat, čekajte, ali ovi igraju za rezultat kad nisu osvojili 60 godina ništa. Ali tako? Znači, tako da, to je mnogo veliki uspeh. Trofej svaki u Srbiji, pored Zvezde i Partizana, je neverovatan uspeh. Mi smo imali dva finala koja smo sigurno mogli jedno pobedimo, gde na pola koša, evo, skoro smo se zezali kad je bilo, bio ovaj lockdown u koroni, pa je Arena puštala to finale Mega Zvezda u Pioniru, gde na pola koša Jokić, koji je najbolji davač na svetu, sekundu kraja ne vidi Miljenovića na ziceru. Znači, Miljenović je bio sam na ziceru, Jokić koji u tom trenutku taj pas nije video, verujem da ono, Jokić zatvorenih očiju možda da taj pas i da bi od sledećih 10 puta 10 dodao taj pas, tad nije i Zvezda osvojila trofej. Ali opet smo bili konkurentni sa mladom ekipom i to je onako, ja sam ponosan što smo navikli ljude da smo konkurentni, da ono, izgubiš od Zvezde i Partizana, kako si izgubio? Pa, igramo s decom. Znači, kod nas igraju igrači u proseku, prošle godine Mega imala 19,5 godina prosek do pola sezone. Imali smo često ispod 20 godina prosek, gde sa tom ekipom ti uspeš da budeš konkurentan i da pobediš po neki put. Kad kažeš koliko puta nas je pobedila Zvezda ili Partizan, pa da li smo ih pobedili po nekoliko puta i svaka ta pobeda je onako zlata vredna. Jer, kažem, mnoge ekipe ne mogu da se pohvale da su pobedile Zvezde i Partizan. A kažem, što se ovog trofeja tiče, jako malo ekipa u Srbiji uopšte osvajala taj trofej. Znači, tako da biti u odabranom društvu, stvarno sam srećan. I to nisam ni znao za taj podatak, da budem iskren, nego kad smo gledali, kad igrate kup, pa onda imate najavu ko je sve osvaja. Što kad vidite da je to samo nekoliko ekipa, tek onda shvatiš koja je to veličina. I ovo što sam rekao, uopšte ne želim da sada ja kao ni podaštam Bora Čačak i njegov doprinos, nego govorim o stvarnom košarkaškom gradu koji je dao mnogo igrača, a opet nikad ni jedan trofej nisu osvojili, mi jesmo. Čak evo, ABA Liga, ako se gleda kao ovaj nekadašnja SFRJ, mi smo igrali finale toga. Znači, što je, pored, možda još veći uspeh je to nego osvajanje kupa. Mi smo uspeli da igramo finale ABA Ligi, što je sa mladom ekipom koju imamo, ja mislim, jedan veliki, veliki uspeh. Ono što zanima većinu gledalaca je upravo tvoj odnos negde sa Miškom Ražnatovićem. Odnosno, kako je ta saradnja izgledala? Ti si mu, dakle, na neki način napraviš mu gotov proizvod, a njegovo je da on to plasira na tržište, na tu košarkašku pijacu. Pa naša saradnja izgledala, znalo se ko radi šta i šta je svačiji posao, ali prvenstveno smo onako prijatelji i iskreni jedan prema drugom. Znači, Miško je to što je, znači najbolji menadžer u Evropi, bez smisla, bez sumnje. I to proizvodi da ga se ljudi često plaše. I često mu govore ono što on želi da čuje, a ne šta je stvarno. Znači, od mene je uvek u životu imao informaciju onako pravu, iskrenu, a i ja sam imao od njega. I zato je taj odnos i funkcionisao, evo, toliko ko je funkcionisao i, kažemo, moj prijatelj za ceo život, tu uopšte nemam dilemu i ne on samo, nego svi ljudi u klubu. Znači, Mega je napravila da to nije odnos trener-klub, nego mi smo svi onako jedna familija i to onako nije floskula koja se često provlači. Mi smo napravili da smo stvarno familija i da smo iskreni jedni prema drugima i to je tajna uspeha koja je bila do sada, a nadam se će biti i od sada. Pretpostavljam da ste i nesuglasice rešavali onako kako si mi rekao, pričom. Pa naravno da postoji neslaganja za evo koliko godina, 10 godina stranja postoji neslaganja, ali jako je lako raditi sa Miškom ako imaš objašnjenje zašto nešto radiš. Jer ja svaku svoju odluku u životu koju sam doneo, bilo trenersku, bilo životnu, bilo kakvu god, ja sam znao zašto je rada. I onda, kad imaš objašnjenje, zašto ovo, zato. Sve u redu. A ljudi na ovim prostorima možda i ne shvataju koliko je on veliki igrač na tom evropskom, svetskom nivou. Pa mislim da je dovoljno podatak da, ne znam, u Euroligi njegova agencija ima više igrača u Euroligi nego sledeće tri zajedno. To je dovoljno. To je dovoljno. A kažem, to je, kod nas ljudi gledaju kroz Zvezdu i Partizan stvari, a kod nas Mega je onako
ne u nije u drugom, nego je u petom planu i nama je super što je tako. Mi smo stvarno mnogo cenjeniji u Americi nego što je ovde. Znači, i ja sam mnogo cenjeniji u Americi nego što sam u Srbiji. I to mi je okej skroz, uopšte nemam problem s njim. Da li nam na neki način ti mi najavljuješ neke planove u skorije vreme? Pa da, poznato da imam planove da odem u NBA. Da li će se desiti, znači u narednih mesec dana, možda dva. Trebala bi NBA liga sledećeg godina počne u januaru, znači vere u narednih mesec, dva da će se nešto desiti. Bilo da ću ići, bilo da neću ići. Znači, znaću na čemu sam, o čemu se radi. Ja ne želim da odem u NBA ligu da radim bilo šta. Znači, ako budem mogao da dobijem posao onaj koji ja mislim da mi pripada, otići ću. Ako ne, neću. Znači, vrlo prosto, u situaciji sad da mogu da biram, znam opet ko sam, šta sam i šta sam napravio i šta sam ostavio za sebe. Kako god da bude, bit ću zadovoljen. Ovo je trenutno odbor me prija, ako ne bude našao posao u NBA-u, radit ću negde u Evropi, ali velike su šanse da se desi to. Nekoliko klubova je zainteresovano, kažem opet od toga, da, mi te želimo do, evo, potpisali smo, je veliki put. Tako da, bit će priče, bit će raznih intervjua, bit će koja uloga, šta, kako, ali, kažem, skroz sam opušten, šta bude, bit će super je u svakoj situaciji. Da ne licitiram onda imenima i pozicijama. Nema razloga, glupo je, ali nekoliko klubova je zainteresovano. Znači, to nije sad kao floskula, sad ja kao biram između ponuda od 18 klubova. Ne, nekoliko klubova je stvarno reklo da mi te želimo, ali do toga želimo te, do toga je ovu ulogu imaš u ekipi i tada ta uloga meni odgovara, jer šta je dobro u Americi, tamo se zna ko šta radi. Znači, tamo su onako jasno podeljeni poslovi i često onako ljudi, pa gde kao ti si naviku, budeš prvi trener, kako ćeš, budeš pomoćnik. Tamo pomoćnici imaju mnogo veću ulogu nego što imaju kod nas. Ja sam stvarno pokušavao da kroz Megu primenim NBA sistem i na pomoćnike, jer prvenstveno mislim da je to dobro, da imaju mnogo veću ulogu nego u drugim ekipama. Znači, da, meni su moji svi pomoćnici mnogo pomogli i učestvovali u treningu i donosili bitne odluke, zato što su to bili moji ljudi od poverenja i oni su učestvovali u svakom od ovih uspeha koje Mega imala i naravno i cela uprava Mega. Ali hoću da kažem da je tamo pomoćnik i ovo pomoćnik drugačiji ovaj posao i taj posao tamo mi se trenutno sviđa. Sad kažem, da li će biti, da li neće, vidjet će. A kad smo se dotakli uloge pomoćnika, da li je to nešto što i u reprezentaciji sada pokušavate napraviti, to bude neki NBA model? Jeste. Znači, Igor je NBA trener i stvarno, na primjer, moja uloga je u reprezentaciji, po mom mišljenju, jako zadovoljavajuće, ispunjava me i čast mi je da budem Igorov pomoćnik, tu nema zbora, sjajan je i čovjek, i sjajan je trener, i jako sam srećan što me pozvao, znači sekunde se nisam kolebao, gde mi je čast da, eto, toliko trenera koji imamo, je Igor Košković izabrao mene. Znači, on me lično pozvao, deki, ali bih teo budeš pomoćnik, da, naravno, i to je to. Da li očekuješ da, eto, nakon neke male pauze, se vratimo na staze uspeha sa reprezentacijom? Mnogo faktora je potrebno da se napravi uspeh. Znači, ja koji, kao čovek koji je bio u reprezentaciji u uspesima i u neuspesima, znam. Upravo to, kao neko koji je osvajao zlatnu medalju. Jeste, da je bio 2005. kad smo bili ovde, kad smo ispali u četvrtfinalu Francuske. Tako da, znam da su nijanse koje odlučuju da li ćete da osvojite nešto ili ne. Tako da, da mi damo sve od sebe, da napravimo dobru atmosferu, da se što više igrača odazove i dođe, da napravimo dobru pripremu, a onda kad dođe takmičenje, da bude sreće, da bude sreća, možda pozivati se na sreću, možda je glupo, ali nije, šta mislim po faktoru na sreće, da nemaš povreda, da nemaš bolesti, znači razboliti se, ne znam, bitan igrač pred bitnu utakmicu, tako da se izbignu te neke stvari, a nama trenerima da temperamo formu, da bude u pravom momentu najbolje. I ja verujem da ćemo to i uraditi.
A neki kažu da osim forme je jako važan faktor i slačionica. Sad imamo puno zvezda, kako ih sve usaglasiti da tu nema i sujete, da svi rade za tim? Tako što ćeš naći pravu ulogu svima. I sigurno da će neki igrači morati da budu van spiska. Znači, treba se napravi najbolji tim, a ne najboljih 12 igrača. Nego treba se napravi najbolji tim koji će funkcioniše zajedno i samo najbolji tim može da napravi uspeh. I to je bilo onako 2001. Kada sam bio i kada smo bili prvaci Evrope, sve stvarno funkcionisalo sjajno. Kad kažem, mislim prvenstveno na uloge igrača u ekipi. Svi su bili zadovoljni ulogama koje imaju i zato smo izgledali kako smo izgledali. Dok 2005. nisu bili zadovoljni ulogama koje su imali i onda zato nismo imali uspeha. Znači, bilo je problem. Tako da je to onako paralele dve koje mogu da povučem. Učestvovao sam u obe i znam šta je bio problem. Kakav je osjećaj nositi dres sa nacionalnim grbom, ostvariti neki uspeh? Pa sjajan, stvarno nevjerovatan. I onako sad kao treneru još draže mi i još značajnije nekako mi izgleda. Znači, onako kad si igrač, pogotovo kad si klinac, kao što sam bio u tom trenutku, igraš dobro, sve ti nekako onako ko po traci onako dolazi i sad tek vidim koliko je to bilo veliko i koliko je to bio veliki uspeh, a tad onako, znaš, bili smo 95. prvaci Evrope, pa smo bili 98. prvaci sveta, ulaziš u neku reprezentaciju koju je navikla da osvaja, pa eto, ti misliš da je to tek tako i normalno, znači, osvojili smo super. A sad onako vidim da je to daleko od toga, da je to lako, nego svaka čast na svim uspesima koje smo napravili, ovako mala zemlja kakva smo, a tako uspešno u mnogim sportovima, to je poštovanje. Nijedan intervju, verujem, da ne može da prođe bez pitanja o Partizanu. Dugo godina su te grobari priželjkivali na klupi Partizana, ipak to se nije desilo. Nije se desilo, prvenstveno što nam se nisu poklopile ambicije. Kažem ambicije, da, Partizan ima najviše moguće ambicije, a ja želim da odem u Ameriku. Znači, verujem da ako bude interesovanja, kad se budem vratio iz Amerike, znači da ću možda biti trener Partizana, o tom potom pričat ćemo. Znači, sada, u ovom momentu, radio sam posao koji volim, mega me ispunjavala kompletno profesionalno i porodično i uživao sam u svom poslu sa ambicijom da odem u NBA ligu. Znači, kažem, vidjet ćemo, znači, ako od prvog da odem, pa onda kažem, ako se budem vratio, možda se nešto i desi. Tako da mi je želja, da, ali neke stvari se nisu pogodile u ovom sada periodu sam bio u Megi i ne želim zbog toga. Uživao sam u svakom danu posla u Megi, gde, iako sam bio 8 godina, u jednom klubu ja sam u principu vodio mnogo različitih ekipa. Jer toliko igrača otišlo i došlo da nije postojala zasićenost rada, da vi gledate iste face i da radite s istim ljudima dugi niz godina. To je godinu, dve dana i odu i dođu drugi. Tako da kad pogledam koliko sam u stvari igrača trenirao, ja kao da sam jedno pet timova trenirao, različite. A da li možda ipak ostaje žal što se nisi oprobao na toj najvišoj sceni, da kažem, u ovom nekom regionu? Ne. Stvarno, ne postoji da sam to želao, to bi uradio. Imao sam priliku, nisam. Znači, pošto nisam, imao sam razloge zašto neću. I zašto bi onda postala žal. Jednom prilikom zbog poštovanja prema Duletu Vujoševiću nisi prihvatio? Pa jeste, taj Duletov odlazak je bio takav da ja jednostavno nisam želeo da tome učestvujem. Znači, Dule je moj prijatelj i pomogao mi mnogo u životu i način na koji je odlazio, ja jednostavno isto da učestvujem u tome, nisam želeo da stajem inače u stranu i sklonio sam se i apsolutno mi nije žao što sam uradio to. Druga prilika je bila isto kada, znači, posle par godina me opet zvao Partizan, imao sam jako lepu ekipu u Megi, profesionalni izazov, znači, koji me ispunjavao u tom momentu i nisam teo da odem. I to je ono što nikad nisam pratio šta neko misli da treba da uradim i šta neko želi i da, za tvoju trenersku karijeru bilo bolje da se ne Partizana, baš me briga. Ja sam radio isključivo ono što sam
žele u tom momentu. Znači, tad kad me drugi put zvao Partizan, Mega imala jako lepu ekipu za rad sa Gogom Bitadzeom, s kojim sam uživao da radim, i Goga je postao jedan ozbiljan igrač. Znači, imali smo stvarno lep tim i ja nisam teo da odem iz tog tima. Znači, ako, odnosno možda je kada eventualno budeš preuzimao Partizan, to će biti isključivo iz ljubavi, velike želje u tom trenutku tako da je, se... Tako je, da, jer ja sam srećan čovjek koji radi posao koji voli i koji bira da radi ono što voli. Tako, to mogu sebi da priuštim. Radio sam krvavo godinama da mogu sebi da priuštim da budem nezavisan. I uvijek sam bio u životu da me ne zanima šta javnost misli, šta, znači nikad nisam gledao da radim stvari da se dopadnem ljudima. Ja sam radio stvari onako kako ja mislim da su ispravne. I to se često dopadalo ljudima, ali nisam radio zbog toga, nego sam radio što to iskreno mislim, tako i ovo. Znači, svi kao trebao se, ne, nisam, ja sam želeo da budem ovde. Znači, da sam otišao tamo, ne bio iskren i onda ne bi radio posao kako bi ja mislio sa glavom kojom treba da radim. Tako da, zato sam i ostao. Koja je tvoja košarkaška filozofija? Sad tu ima raznih nekih teorija. Da li je bitnija odbrana, da li je bitniji napad, da li... Sve je bitno. Znači, sve je bitno, a najbitnije je da prilagodiš igru ekipi koju imaš. Znači, evo, dajem vam sad primere, evo, Mege koja je igrala x godina. Znači, imam sada Megu prve godine moje sa Bobi Marjanovićem, koji u tom trenutku nije ovaj Bobi Marjanović. To je Bobi Marjanović koji je dobio otkaz iz tri kluba i u Radničkom Kragujevcu ne igra. I zato je dolazio Megu, jer ne bi ni došao da je igrao u tom trenutku. Mega nije ABA Mega, nego je KLS Mega. Znači, Bobi dolazi u KLS da igra. E sad vidite u kom je on downu bio. I sada treba da napravimo da taj Bobi bude bolji. Naravno, da ne ulazim sada u detalje da kako sam i šta sam promenio u Bobijevo igri, pa je Bobi postao napadački dominantan. To može, možda je bolje Bobi da vam ispričam, možda mogu i ja ako vas zanima, ali sve o svemu, sam te godine prilagodio igru Bobi. Igrali smo zonu 40 minuta, bukvalno kad god je Bobi na terenu, bili smo u zoni 2-3, koja je bila match-up zona, gde se prilagođavamo raspored napadačkom koji imamo, i uspeli smo da izvučemo maksimum iz te ekipe. Znači, tad je Mega uspela da od KLS ekipe postane abaligaška ekipa, gde smo pobeđivali sve koje smo mogli da pobedimo te godine, da je ono Radnički iz Kragujevca koji je bio finalista, ili finalista ABA lige bio, čini mi se. Mislim da je izgubio finale, čini mi se, da je izgubio finale od Zvezde. Mi smo pobedili Radnički i u gostima i kući. Znači, dva puta dobili smo, znači, sve koji su bili bitni, te utakmice smo bili smo jako dobri, ta ekipa bila, znači, sa Novicom koji se sad vratio iz Reala zbog povrede, i imali, znači, Vasamić, Dangubić, Krstić, tad je bio Avramović, Reljić, Drča, Ćakić, koji je sada direktor, Novica, Bobi, Luković, mislim i Bojić. Da je to ekipa, znači, da li sam nekog zaboravio, ali nisam, ali sve smo jedna jako dobra i konkurentna ekipa koju smo sa svima igrali onako egal, a iz KLS-a smo došli. I tako kažem, kad pominjem sad imena, gde imate u tom trenutku, znači, Jokić, da bio Jokić, naravno, te godine, znači, Jokić, Novica, Bobi, Ćakić, Luković, znači, stvarno onako, ali to nije Jokić danas, to je Jokić koji ne može da uradi tri sleka. I to je Vasa Micić koji je dete, i Dangubić koji je došao iz Hemofarma, i Krstić koji u Hemofarmu nisu imali neku bitnu ulogu. E, oni su posle postali igrači, i sad kad pogledam kakav sam ekip imao, to je vjerojatno moja najbolja ekipa koju smo imali. Ali nisu oni bili ti, oni su tad bili talentovani igrači koji mogu da postanu dobri igrači. E, onda, sledeća godina dođe Varda koji ne može da igra zonu. I onda Ratko prilagodi opet Ratku šta treba i kako treba da igra. Znači, ako imaš ekipu koja je defanzivno orijentisana, čvrsta, pa da, ta odbrana će doći iz izdržaja. Kao što smo one godine kad smo osvojili kup, sigurno smo igrali najbolju odbranu u ligi bez premca te godine, ali ta ekipa je to mogla da radi. Znači, onda dođe sledeće godine ekipa koja je drugačija, pa ne može, onda moraš da prilagodiš. Da, naravno, ti uvijek zahtevaš odbranu, ali neko jednostavno ne može da izvede to na tom nivou koji je potreban da bi to izgledalo kako se očekuje. Znači, najveće
najveći problem je pronaći šta tvoja ekipa može da igra. I prilagoditi, znači, prilagoditi to svojim igračima koje imaš. Ali sad su sve više trenera zapravo koji imaju neku svoju ideju, svoju viziju koju traže od kluba, morate da mi dovedete tog igrača. Tako je. I ništa drugo. Pa, znači, ako mogu da sprovedu, ono i to uradi. Znači, ti imaš neku svoju filozofiju i onda tražiš igrača. Da, ja sam prilagođavao filozofiju igračima koje imam. Znači, došli smo u situaciju, sad pomenu te godine Gogu Bitadzea i onda imam ekipu, Goga je fantastično brz za visinu koju ima, mi smo čitave sezone preuzimali sve i to je bilo sjajno, funkcionalno je sjajno zašto to Goga mogao da brani. Adam Okoka, koji je izuzetno jak igrač, koji je igrao playmakera, u tom trenutku je mogao čuvati centra bez problema. I onda je taj switch funkcionalno je sjajno. E onda, sledeće godine, to baš i ne može tako. I to je tako, znači, prilagođavao sam stalno igru igračima koje imam. Da, naravno, da vodim neku ekipu gde bi ja mogao da biram, tu mora bude balans. Znači, nema ni ekipe samo defanzivne, nema ni ekipe samo napadačke, da je loša, mora da priš balans. Balans je najbitniji. I sad, neki igrači su ostvarili zaista vrhunske karijere, a neki su se možda malo izgubili, zalutali na tom putu. Kako ti se čini, recimo, igra Radeta Zagorca trenutno u Partizanu? Da li on može i više od ovoga što pa, naravno da može, Radeta su onako povrede dosta sprečile da bude to što je. On je stvarno igrao sjajno tu godinu u Megi, znači kad je igrao, i onda je spletom okolnosti otišao u Memphis. Kada je spletom okolnosti, da, Memphis ga je izabrao i otišao je tamo, međutim, napravio su neki trade, sad zaboravio sam tačno ko je, ali sve u svemu je bio problem što su probali s tim tradeom salary cap. I onda je Rade te godine dobio otkaz zbog toga što je njegov ugovor, mislim njegov, probijen je salary cap i onda su gledali koga će da skrate i onda je Rade dobio otkaz. Pri tom, što ljudi ne znaju, on je mogao da sledeće godine opet ode u Memphis, jer oni nisu ga slonili što Rade nije bio dobar, nego su ga slonili zbog salary cap-a gde bi ih bilo skupo da ga zadrže. Jer tamo kad probiješ salary cap, onda plaćaš mnogo veći porez i onda zbog toga su morali da skrate njegov ugovor. I onda on je mogao da ode opet nazad za godinu dana, ne, on je hteo da igra u Partizanu. Znači, želja mu je bila da igra u Partizanu, ja to poštujem. Imao je stalno neke nezgodne, pa evo, nije igrao i juče utakmicu, nije igrao zbog neke povrede leđa. Nisu to, hvala Bogu, neke ozbiljne povrede, ali kad nemate ritam i kontinuitet, to vas dosta sprečava. On je dalje mlad, ima 25 godina i ja verujem da će imati dobri sezon. Rade dobar igrač, igra na visokom nivou i da, očekivao sam, ako gledamo kako je igrao 2015. Znači, očekivao sam da igra bolje nego što igra danas, ali ja nisam izgubio veru u njega i ja Rade tamo mnogo cenim i volim. Rade moje dete. Ti si, na primjer, možda i najbolje partije pružao upravo u Partizanu, bio MVP, najbolji strelac. Samo su te partije najviše ispraćene. Bilo je, znači, u mnogim klubovima se igrao dobro. Gde god sam bio, je bilo dobrih i loših momenata. U FNP-u sam igrao prvo Beovuk, gde sam bio 8 godina, to je klub koji me je napravio, gde je Miša Laki, čovjek koji je najzaslušniji za formiranje moje ličnosti. Znači, to je ono što je Miša uradio. I ja sam otišao u FNP, Čović je tada prepoznao, ne samo u meni, Čović je prvi napravio i svakavu čast na tome, ovo što radi Mega sada, znači, Čović je tada uzeo 10 talentovnih klinaca i doveo je Acu Petrovića, pokojnog, znači, koji je sjajan čovjek i trener bio, da bude trener i dao je šansu da igramo tada izuzetno jaku ligu, sve klinice od 20. godine. Znači, bila je jako talentovna ekipa, mi smo prvu utakmicu već pobedili Zvezdu, posle toga smo pobedili Partizan, iz jedino budućnost te godine nismo pobedili, ali onako, sa jednom velikom energijom smo igrali, da je fajterska ekipa bila i hvala Čoviću što je u tom trenutku prepoznao da ja mogu iz Beovuka, koji je bio B liga, da igram na tom nivou i dobio sam ulogu. Doduše,
Tu isto bilo sreće, a nema u životu, moraš da imaš sreće. Znači, evo jedan primjer koji ne zna onako mnogo ljudi. Zbog visine koju imam, pogotovo tada, znači sad se igra small balla, tad je bilo, ono, da bi igrao visokog, to mora da imaš 2, 7, 8, 10. A ja 199. I onda je bilo, ne možeš da igraš 4, mora da igraš 3. I onda su me godinu dana ranije još u Beovuku pokušavali da izvuku na trojku i ja sam nešto igrao, ali kao čovjek koji nikad nije imao neki sjajan šut, trojka bez šuta, nikad nije bila neka sjajna. Bio sam ja borben i spreman, igrao sam dobro odbranu, ali to je sve onako neki prosek, znači iz mog nekog ugla. I ja sam u FMP došao kao trojka. I odemo mi na neki turnir u Bugarsku. Kao trojka, u tom trenutku, bilo je boljih igrača od mene, znači bio je Vesa Petrović koji je već igrao dvojku, tad više nije igrao trojku, ali pričamo sad o spoljnim pozicijama 2-3. Vesa koji je tad onako već ima ime da je odigrao jak, nekoliko već dobrih utakmica, svojili su kup sa FMP-om, da je on imao dobru ulogu. Bio je Mladen Šekularac koji je jedan od najtalentovanijih igrača koje sam ja video, stvarno je Šeki tad bio jako talentovan, igrao dobro. Bio je Matić iz Srema, jedan igrač kao kukoč izgledao, znači 2-7, levoruk, šutira sve, znači ja sam tu negde bio četvrta, peta opcija na spoljnim nekim pozicijama, bio je Aleksandar Smiljanić tada, znači ja sam neka četvrta, peta opcija na spoljnim pozicijama, znači igrao sam 10-15 minuta, nisam igrao više toga. To je ono, 4-6 poena, 2-5, tako, kako kad. I odemo na Bugarsku, neki turnir bio, i povrede se visoka linija cela. Znači, u tom trenutku čini mi se Nikolić, Basarić, Aškrabić, svi povređeni. I meni Aca Trica pokojnik kaže, Deki, jel znaš akcije za 4, možda igraš 4. Ja rekao, mogu, naravno, samo mi pusti da igram, igram što hoćeš. I ja te 3 utakmice za redom sam, mislim, imao 20 poena, 20 skokova na sve 3 utakmice. Znači, on je double-double sa 20-20. I Aca meni dolazi, kaže, Deki, ti si četvorka. Rekao, pa ja jesam, samo što treba. I od tada više nisam nikad se vratio na 3. Igrao sam u nekim momentima 3, kao ono, da mogu da igram 2 pozicije, ali mi četvorka bila primarna pozicija i opet hvala Jaci što u tom trenutku je i to prepoznao, a opet i Čoviću koji je to sigurno podržao, tako da to tako funkcioniše u FMP. Dakle, na ličnom primjeru si vidio da je najvažnije naći pravu poziciju igrača. Jest, jer ja na 3, na 4 nisam isti igrač. Potom budućnost. Potom budućnost koja je verovatno bila najbolja ekipa domaćih ikada, na koju ja mislim, znači to je ono Saša Obradović, Tomašević, Topić, Rakočević, Kuzmanović, Deo Radonjić, znači ekipa stvarno fantastična, pokojni Haris Brkić je bio, Vukčević, čekaj ko je još tu bio, znači da je bilo je par mlađih igrača u tom trenutku, Blago Sekulić, Bakić to, ali generalno ekipa koja je ono u domaćem prvenstvu nimala poraz, koja je Euroligu igrala sjajno, gde nas je izbacio Real Madrid sa Saletom Đođićem, koji je tad odigrao fantastično, ali smo bili konkurentni da smo ono dobijali sve koje smo mogli da dobijemo. Tako da, uživanje bilo igrati u toj ekipi. E onda sledeća godina je verovatno najgora u mojoj karijeri bila. To je bilo 2001-2002. Znači, gde su otišli Tomašević, Topić, otišlo dosta igrača, podmladila se ekipa, mi smo igrali dobro, dobili smo, tad je Partizan bio konkurentan, došao je Dule Vojošević, mi smo Partizan dobili u Pioniru, i onda je došao kup, Partizan je uzeo kup u Podgorici, znači to je onako već, smo bili dobro uzdrmani, bila egal utakmica, nešto na kraju smo nas preveli i dobili, i onda je došao play-off, znači ja čitavu sezonu, ne znam više ni koje povrede sam imao, da, skakačko koleno me muči, iskreneš zglob, slomim prst, znači, nisam sastavio, još tad, pošto je budućnost jedan od osnivača ABA lige, naravno, bilo je, ima i sada priče protiv ABA lige, možda mislite tada kada je osnovana, gde nama nisu dali da igramo ABA ligu, pa je budućnost sa svojom inicijativu igrala, tako da smo mi igrali 3 utakmice nedeljno, znači, to je bilo domaće prvenstvo, ABA i Euroliga. I ti više nemaš trening i ne znaš ni gde putuješ, ni šta radiš, to je bio onako jedan raspad sistema gde NBA ekipe koje igraju trojkavice nedeljno imaju čartere i igraju onako istočna obala, zapadna obala, imaju turneje.
Znači, nama se dešavalo, ali ni malo ne preterujem. Znači, imali smo za redom, išli smo u Moskvu, onda smo iz Moskve igrali na Cetinju i onda smo s Cetinja putovali u Leskovac. Znači, tri gostovanja su bila, to sam zapamtio, znači, gde onako, dok dođeš, znači, ajde, vamo se vratiš kući na Cetinje, onda s Cetinja dok dođeš do Leskovca, ti nemaš do Leskovca iz Podgorice, mora da ideš za Beograd, onda autobusom, znači, do Leskovca. Pa ja ne znam više ni spremam utakmice, ni šta radimo, ni igramo, jer tad nije bilo iz Podgorice da letiš za, na primjer, Moskvu, nego ti moraš za Beograd, pa onda iz Beograda u Moskvu. Pa tamo dok u Moskvi odigraš, onda dok se vratiš kući, pa iz kuće ideš do Leskovac. Pa to je, znači, raspad sistema totalno bio. I stvarno onako bilo dosta problema sa povredama, jer smo bili neutrenirani, a neutrenirani zbog tri takmičenja koje smo igrali. I to nas u finalu nas je pobedio Partizan. Ja sam stvarno igrao katastrofa. Znači, to finale, to je onako jedina i promašio sam neka bitna bacanja na kraju za pobedu. To onako je bio onako šok priličan za mene, da ja sam bio ubuđen, bo ja to dajem 100%. Ono, međutim, bilo je, čini mi se, pola koša za nas. Naprimjer, možda me sećanje vare, davno je bilo, gde sam ja bio fauliran na trojici Šćepa, igrao za Partizan, tada Šćepanović, i faulirao me na trojici. Znači, ja sam promašio sva tri bacanja. I napad Partizan ima za pobedu, i Steva Načve, koji je ono tad klinac, i on je pogodio onako ovaj šut za pobedu, mi izgubili. Znači, da sam dao bacanja, mi bi dobili, ovako, smo dobili koš u zadnjoj sekundi, izgubili. I to je onako me dosta onako pogodilo i poljuljalo onako moje samopouzdanje. Međutim, tu sam onako zahvalan do kraja života ljudima iz budućnosti, znači Danilo Mitroviću i Vesko Baroviću, koji su posle te sezone, znači takve, meni produžili ugovor još 2 godine i dali mi da budem kapitan. Znači, oni su videli ko sam, šta radim, kako igram, i neće uticati tri loše utakmice na moj status kod njih. Ali opet, neki bi radili drugačije, a oni nisu, i kažem, Vesko i Danilo, zahvalan sam im do kraja života zbog toga, gde sam ja onda posle toga odigrao stvarno 2 sjajne godine u budućnosti. Igrali smo jako dobro, ja sam obe godine bio MVP ABA ligi, u Euroligi sam isto napravio neke ozbiljne uspehe, i došao u Partizan. Znači, posle toga. Gde onako imao sam razne ponude, ali sam izabrao Partizan, znači zbog toga ko je šta je, i zbog toga što sam teo da radim s Dugotom Vioševićem. Znači, Zvezda me zvala u tom trenutku i 30% više pare davala. Znači, i onako mi je smešno, znaš, kad pričaš, uvek ste imali više love nego Zvezda, ono, evo, ja vam kažem, ja sam u trenutku kad sam došao u Partizan imao 30% veći ponudu od Zvezde. Ali sam otišao u Partizan. Samo zbog Duleta i... Zbog svega, znači, i Dule, i Evroliga, i Partizan, znači, eto, to je to. Verujem, i odrastanje u Padinskoj skeli možda jeste, je malo utice. Pa sve zajedno, naravno, ali kažem, u mom, gde ono, kažem, u tom trenutku mene zove Dinamo Moskva, i duplo više para, bukvalno duplo više. I meni Miško, ti nisi normalan, znači ovo, Dinamo Moskva, ja kaj, ne, hoću vam. Znači, rešio sam. I to je ono što, apropo sad ove priče, kao trener, što nisi išao? Ne, ja kad nešto mislim da treba da uradim i želim to da ja uradim, pa sada nek misle svi drugi da to ne valja, šta da radim, tako sam. Tako da, u tom trenutku, kad vam neko bukvalno puta dva daje para, Dinamo Moskva, koji je tam u tom trenutku jedan od najboljih klubova u Evropi, i vidi dolaziti u Partizan. Ali ne da se nisam pokajao, nego sam eto uživao taj VP ako sam bio u Partizanu. Kako je izgledala saradnja sa Duletom? To je uvek neka zanimljiva tema. Pa Dule, znači, Dule je zahtevan i težak i sve, međutim, Dule je pravičan prema igračima, je bio pravičan, i ja ne znam ni jednog igrača koji je vredan, koji radi i radi što treba da radi i da ima problem s Duletom, pa to taj ne postoji. Znači, samo oni koji to ne rade mogu da imaju problem sa Duletom. I sad onako trenerski kad gledam, velike stvari je Dule napravio, opet pričamo sada, evo, da se vratimo na priču da li može Partizan Zvezda mladi igrač. Vidite ovako. U tom trenutku ja sam igrač od 27 godina, Šuput je 27 godina, imali smo
Vule Tavdalovića, Vule, ja mislim, 80-81, znači to je 2004. 23-4. Bio je te godine Blake Stepp, koji je bio mlađi od mene, došao iz koleđa, završio Gonzagu, znači on isto je on 23-4-5. I od ovih što su igrali, to je to. Znači, pričamo o 4-5 igrača koji ne 30 plus, nego ja sam 27, ovi su 24-5. Kosta Perović, sad, ne znam tačno da su 85-86. Znači, ali to je u tom trenutku 2004. da li imaju 19 ili 18 godina. Znači, Kosta ima, to godište je Kosta, to godište je Peđa Samadžiski, to godište je Semi Herden, to godište je Novica Veličković, to godište je Boron, to godište je Uroš Tripković, kažem, da li je godinu gore dola. A znači, Luka Bogdanović. Znači, vi sad imate 7 klinaca koji igraju i 4 neka kao iskusnije igrača. I onda kao Partizan je imao, ne znam, ovo i ono. Ne, mi smo igrali sa decom i 3-4 starije. I svaka čast doje tome. I da, gubili smo Euroligi. Pa normalno smo gubili. Zato što smo imali 7 klinaca koji su svi manje više napravili ozbiljne karijere. Znači, kad pogledate od ovih što sam nabrojao, Kosta Perović je bio u NBA ligi, Semi Herden je bio u NBA ligi, a svi ovi ostali su imali jako dobre evropske karijere. Znači, Denovica, najbolji mladi igrač Evrope, bio igru u Realu, napravio, povrede su ga, naravno, omele da bude verovatno godinama možda najbolja četvorka u Evropi, ali svi su izašli kao jako dobri igrači. A u tom trenutku je, znači, Partizan, koji je, mi smo osvojili titulu u domaćem prvenstvu, u Euroligi smo, znači, gubili, bili smo konkurentni, što je bitno, iako smo imali dve pobede od 14 utakmica samo, ali ja stvarno mislim da su i te dve pobede u odnosu na ekipu koju igrate, da ne znam, mi smo imali sigurno od tih, znači, poraza, bar jedno 5 na loptu da smo izgubili. Šta to znači? Pa imali smo decu koja su posle sazrala i dobijala su te utakmice, onda je Bulo otišao na Final Four. I mislim da je taj Final Four jedan od najvećih uspeha košarke, ako pogledamo sastav, opet bez želje da vređam igrača koji su tu igrali, nije mi uopšte želja to da radim, čak šta više, sve ih cenim i poštujem, ali ako gledamo samo imena i igrački kvalitet, taj sastav je daleko od toga da treba da bude na Final Four i pri tom nesrećno je Olimpijakos prošao dalje gde jedan skok je delio od finala. Tako da, stvarno, ako veliki uspjeh i, kažem, često u našim prepucavanjima Zvezda i Partizan ljudi ni podaštavaju stvari koje neko radio. Znači, Partizan je sa decom plus 3-4 starija igrao konkurentno Evroligu i osvajao domaće prvenstvo. A koji je tvoj stav po pitanju ABA lige? Evo sad vidimo, ponovo se pravi cirkus, to ja sam apsolutno za ABA ligu. Ja sam apsolutno za ABA ligu, jer nema para da se na malim tržištima, kao što su pojedinačno sve zemlje bivše Jugoslavije, napre kvalitetna liga. I da ima para, opet bi bio za ABA ligu, jer je sa većeg regiona se daje bolji kvalitet. I ABA liga je jedna jako kvalitetna liga, da je prošle godine bila jedna od vjerojatno najkvalitetnijih ikada, i žao mi je što korona sprečila da gledamo onako vrlo zanimljivu završnicu, kako je mogla biti. Šta misliš, sad je lako debatovati, ko bi bio možda osvajač? Pa, opet, nikad nisam bio sad, sad ću kada imam Partizan jer volim Partizan, ne. Finale, ko zna. Znači, tu odlučuje, odigraš prvu utakmicu, loše, neko povede i sve se menja. Tako da, da, Partizan bi imao šansu jer je bio u jako i dobroj formi, ali pitanje da bi bio u dobroj formi da je kada je počeo play-off ili kada je počeo final. Znači, o tom potom, verovatno bi, ali imao je najbolju početnu poziciju, ali to ne mora da znači. Kada bi kad smo igrali finale, budućo se dobijala sve u prvenstvu i došla na Megu i Megu ih izbacila u play-off. Tako da to ne mora ništa da znači. Kažem, ne želim sada da ovde, zato što volim Partizan, da sada hajpujem sve, kako bi, ne znam, Partizan sigurno, još bi bio oštećen, je najviše sve. Tako je kako je. I ne treba to gledati, znači, nije bilo sreće i to je to. Znači, kažem, nije bilo sreće samo zato što je ovo se sve desilo, što se izdešavalo, odgovaralo je više Zvezdi, to je to. A šta misliš što se tiče, recimo, Euroligi i Eurokupa, kako bi tamo izgledalo? Mnogi su licitirali, da li Efes, da li CSKA, da li... Opet, Eurocup, Partizan stvarno igrao sjajno.
Igrao je dobro i imao je prednost domaćeg terena. Da, da, već i rasprodata arena bila i sve. Sve je super, ali to opet nema, ne daje garanciju ni za što. Da, da su, da, ako pričamo sa o procentima, da, Partizan imao mnogo veće šanse da, da osvoji nego bilo ko drugi. Ali nije desilo se što se desilo i kažem, nikad nisam bio tip koji ono, e, šta bi bilo, kad bi bilo, da sam ovo, ne, nisam. Tako je, kako je i treba da gledamo u ovoj situaciji šta je najbolje moguće. Efes je, evo, Ataman izjavio kako što je najviše oštećen, to bi mogo da kaže i Partizan, ali tako. Ja to ne mislim, to što je Efes igrao najbolje, imamo mnogo primjera da je CSKA dominirao u sezoni pa dođe play-off pa ne napravi ništa. Mnogo puta se to desilo. I ne samo CSKA, mnogo ekipa je koja je bilo dominantno tokom godine nisu osvojili trofej. Tako da, mogu samo kada da bi bilo interesantno i da bi ja kao jedan ljubitelj košarke uživao gledajući. Ajde onda bolje pričamo šta će biti. Šta očekuješ od ABA lige ovoga puta, eto, bez tebe? Pa, meni se sviđa što sad ima 14 ekipa, jer mislim da je kratka liga sa 12 igrača, sa 12 timova. Znači, prošle godine, na primjer, Mega imala mladu ekipu i na početku smo bili premladi, svesno smo ušli, mladi, da Miško i ja kad smo pričali, bilo je, znamo da smo premladi, i da možda nismo konkurentni kako treba, ali da ne damo šansu tim klincima, pa ćemo lako tokom sezone da dovedemo nekoga da ostanemo u ligi. Ali daj da probamo da damo šansu, da ne bude u startu da smo zakinuli minute nekim klincima i da ne vidimo gde su. Mi smo dali šansu, to nije izgledalo kako treba, na početku bili smo loši, a kratka je liga i svaki kiks se teško ispravlja. Znači, poraz protiv Cibone koji smo imali u Beogradu, je posle bilo stvarno teško ispraviti. I morali smo da ih dobijemo u Zagrebu. I dobili smo, ali tad smo imali stvarno dobru konkurentnu ekipu. Kendrick Perry, dolaskom njega sve se promenilo. Opet smo tu imali sreće, gde je Perry dobio otkaz u Parizu zbog... nije prošao zdravstveni pregled. Mi smo ovde došli, uradili smo pregled i on je zbog povreda imao slabiju nogu, ja mislim, skoro 30%. Jedna od druge. I samo smo ga sa strane odvojili s kondicionalnim trenerom Markom Sekulićem, smo odradili sjajan posao gde je Sekula to napravio kako treba, da za mesec dana mu padne razlika u snazi ispod 10% i da može da igra profesionalnu košarku. I Peri je jedan najboljih playmakera lige, evo vidim sad u CDVT-i da igra sjajno. Juče sam gledao baš utakmicu, od Nantera su izgubili u nezavisnoj završnici, gde Peri bio odličan. I stvarno mislim da je jedan od najboljih igrača i momaka sa kojima sam radio sjajan. Sad da te pitam negde pri kraju ovog razgovora, kakve su bile osjećanja, kako je izgledao tvoj oproštaj iz tvoje perspektive? Bilo je jako emotivno, svi živi... Misliš ovo oproštaj Mega? Da, svi živi koji nešto vrede su tamo bili. Pa, prvo, ja nisam znao da će to tako biti. Znači, gde je meni Miško rekao, spremamo neku oproštajnu utakmicu, gde sam ja mislio, pošto mi u Megi imamo za novu godinu, stalno organizujemo žurku i novogodišnju utakmicu. To se skupe uprava, treneri, igrači i igramo onako izvezanje neku utakmicu, baš onako lepa novogodišnja atmosfera. Ja sam mislio da će tog tipa. I onda, malo po malo vidiš, on organizovao sport klub da prenosi, onda organizovao... Ja nisam znao pola stvari, ni ko će doći, ni ko će biti, ni to je onako organizacija Mega bila, znači, gde je onako, ne znajući, jer ja sam još uvijek držao treninge, gde su onako izginuli svi u upravi Mega, gde je svako nešto, za nešto bio zadužen i nešto uradio, gde ja znam moj veliki prijatelj Goran Ćakić, znači koji je sada GM, koliko je stvari uradio i šta se borio, naravno, pored svih ostalih, ne želim sada da ističem nikoga, ali Mega kao Mega, ono što sam rekao na početku, funkcioniše kao tim. I zna se i u stafu ko šta radi, znači trenerskom, i u upravi, kad mislim, kad kažem upravo, mislim na sve ljude u upravi, svi imaju ulogu, znači niko u klubu nije da ne rade ništa i da nema ulogu, znači i upravi, i naravno igrači.
gde ja nisam znao će doći ni Adam Okoka, nisam znao, znači, Jokić sam saznao dan ranije da će doći, znači nisam imao pojma, ja sam mislio što biti onako jedna utakmica, neko naše interne zezanje i da ovaj, odemo posle neki ručak i to, međutim ispalo je sve kako ispalo. Mogu samo da kažem da sam srećan i ponosan što sam otišao na način kakav će retko koji trener otići iz ovaj, kluba nekoga. Znate kako odlaze treneri iz kluba, tako da ja sam otišao malo drugačiji način i srećan zbog toga i znam da sam to zaslužio. A verujem i da punog srca odlaziš znajući šta si ostavi za sebe. Jeste, jeste, jeste i mislim da je onako napravljen sistem i da su doveli odličnog trenera koji će nastaviti da radi, ne da će nastaviti da radi po mom sistemu, jer to nema, svako radi na svoj način, naravno, Vlada će raditi na svoj način, nego će klub živi sa istom idejom i nastavlja da ima istu ideju i sad samo je došao drugi čovjek da sprovede tu ideju, na svoj način, naravno. Sada trenutno imaš, verujem, i više vremena za sebe. Koji su neki hobi, šta voliš da radiš u slobodno vreme? Pa onako, prilično mi je ispunjen dan i uživam u odmoru. Znači, nisam uvoliko slobodnog vremena imao, pa, ne kažem nikad u životu, jer imao sam godinu dana pauze. Znači, ja sam 2009. prestao da igram, a 2010. sam dobio posao u Megi. Tako da, ta godina je bila za odmor, onako za regeneraciju svega. A ovo sad koristim ovih par meseci što ne radim. Znači, uživam u porodici, u prijateljima, u lepom vremenu koje je bilo do skoro u Beogradu. Imam puno interesovanja, znači vrlo sam onako radoznao čovjek i svašta radim i svašta pokušavam da saznam. Tako da, lepo mi je ispunjen dan, nemam onako se poželim. Baviš li se još nekim sportom osim košarkom? Pa, košarkom se više ne bavim, sad sam trener, ne igram više košarku. Ne ispunjava me na način kako bi ja želeo, šta to znači. Ja ne znam da igram lagano, polako. A sada u 43 godine svaki maksimalan napor u kontaktu nosi određene probleme posle toga. Znači, kad se zagreješ, to sve funkcioniše, posle kad se ohladiš, budu bolovi, ne treba, treba da radim stvari koje prijaju mome telu, tako da redovno trčim, redovno šetam, redovno dižem tegove, redovno udaram u džak, znači, eto, svaki dan sam fizički aktivan. Bukvalno svaki dan, volim fizičku aktivnost, međutim, ugojao se u poslednje vreme zato što je veći input nego output. Tako da, gledat ću da malo je doveden kilažu sad u red, znači ipak i malo previše. Možda baš nutricionista iz Mege može da pomogne? Može, ali mora čovjek da se pridržava. Nisam se pridržavao zato što vidio sam sa dosta drugova i stalno dećem u kafanu i onda u kafani nema kočnice, uglavnom. A koliko je važna uloga porodice u životu sportiste, ne samo dok je profesionalna karijera, već i sada kada kao trener imaš puno obaveza? Svi smo mi različiti. Znači, to što sam se ja oženio mladi, što sam evo, u braku već 20 godina i što imam sad već veliku decu, ja se opet tako želeo. Znači, da i kad sam se ženio, svi kao, gde ćeš tako mlad? Pa, želim. Znači, i nisam naravno pogrešio i porodica mi je puno pomogla da budem ovo što sam. Da je jedan mir, ja sam čovjek koji voli mir i meni moja porodica daje duševni mir. Znači, i mislim da to što sam se ženio sa 23 godine i odmah posle toga dobio dete, mislim da je to jedna najbolja stvari koju sam uradio u životu. A neki sportisti nisu toliko zreli, pa to neku nostalgiju leče tetovažama, nekim ludim izlascima. Pa, ja opet kažem, nema da li su zreli ili nisu zreli, svi su mi drugačiji. I ako nekoga to ispunjava, pa neka radi. Znači, nikad nisam pokušao da nametnem, sada ja to što radim, to je ispravno. Ne, to je dobro za mene, jer ja to volim. Ako neko voli da radi drugačije, da živi drugačije, neka to radi. Znači, nekoga taj život koji ja živim ne bi ispunio. Znači, bilo bi možda dosadno. Mene nije. Zato ga i živim kako ga živim. A nisi zabranjivao igračima neke lude frizure, tetovaže? Ne. Meni je bilo bitno da oni daju sve od sebe na treningu, da su poslušni, da su dobri ljudi, a to da li će neko da bude istetoviran ili neće, da li će da ima ovakvu frizuru ili neće,
Nisam. Naravno, zezamo se nekad i prebacim nekad nešto kroz šalu, ali nisam ništa zabranjivao. Stvarno nisam. I nisam nikad ni kontrolisao igrače da li izlaze, ne izlaze, šta, kako. Jer to se vidi. Ne možeš ti da treniraš na nivou kako treba ako ne živiš sportski. I onda, ako imaš problem s nekim, priđeš mu i objasniš da ne želiš da mu zabraniš da izlazi, da bi mu zabranio izlaske, nego da bi on sebi tako ovaj performanse koje ima ovaj smanjuje. I bude loše na treningu, povređuje se i onda zbog toga to ne smeš da radiš. Ali javna je tajna da mnogi sportisti, to profesionalni, i zapale cigaru, i vole nekad da popiju, ali to na neki način izgleda kao da ne utiče na njihove performanse. Pa na nekoga ne utiče i čak što je to cigara i da popiju, znači naravno ako pušiš 3 pakla dnevno, verovatno ti se oseti. Ali je mnogo bitnije odmor i spavanje nego to, da li je neko zapalio cigaru ili nije. Naravno, ja ne pušim i nisam nikad podržavao da igrače koji puše, ali opet kažem, ti to ne možeš da sprečiš. Ako neko misli da mu to treba, samo je bitno da mu objasniš da to mu neće pomoći, samo će mu odmoći. Ali kažem, mnogo je bitnije odmor i spavanje od toga. Znači, ako izlaziš, ako piješ, ne možeš onda sutra da budeš kakav treba i na treningu, a pogotovo na utakmici. Mada, da budem iskren, nikad nisam imao igrača koji izlaze pred utakmicu, prave razne gluposti i to. Nisam. Uglavnom su bili okej. Okay. Još jedna interesantna tema, pogotovo među američkim igračima je to postao trend, korišćenje marihuane. Neki se čak i otvoreno zalažu da kao to im da li pomaže da budu smireniji ili ne znam. Pa, sigurno da to ne poboljša performanse, nego ih obara. Da li to nekome odgovara ili ne, opet kažem, to je lični izbor, to je zabranjeno u Evropi, u Americi, ne znam, iskreno, mislim da je i tamo zabranjeno, međutim, dosta se stvari gleda kroz prste igračima. Ja to ne podržavam, pogotovo, znači, ne kod sportista. Naravno, opet, ako neko puši marihuanu, njegov lični izbor, i ako mu prija, njegova stvar. Znači, opet kažem, to što ja to ne volim, to ne znači da to ne treba niko da radi. Treba ljudi da rade ono što žele. Još jedna tabu tema vezana, recimo, specifično za NBA. Pored toliko utakmica u sezoni, često se priča o tome da igrači dobiju neke injekcije, ovo ono, da bi izdržali te napore. Da li zaista ima toga ili... Ne kažem da nema, a ne kažem da ima. Zašto ne znam? Znači, ne želim da se bavim spekulacijama, jer ja nisam taj čovjek. Znači, ako budem bio gore, verovatno ću imati bolje informacije, ali ono što sam video kada sam bio ovih nekoliko godina na letnjoj ligi, tamo je oporavak vrhunski. I to što ljudi ne kapiraju ovde kod nas, ne mogu da shvate kakve uslove imaju. Ne samo NBA ekipe, pa ne znam, koleđe. Vi kad odete, na primjer, na UNLV, da kad odete na Utah University, kad vidite kakve oni imaju slačionice i kakve imaju prostorije za oporavak, to nema ni jedna ekipa u Evropi, verovatno. I onda, tamo je, pre tom, oni nemaju, imaju čarter letova. Znači, nema čekanja na aerodrome, on uđe u avion, sleti tamo, uđe u hotel, on izgubi vremena, ovde kod nas odeš na aerodrom 2 sata ranije, pa dok sačekaš avion, pa dok presedanje, pa pasoška kontrola, pa sve. Znači, to je totalno drugi vid putovanja i mnogo se lakše oporavi. Drugo, trening je prilagođen njima. Tamo se jako, jako malo trenira tokom sezone. I onda je napravljeno sve da taj igrač pruža maksimalne performanse. Sad kažem, da li oni, pored toga svega što rade, još nešto uzimaju, ne znam. Znači, i zato ne želim da verujem da uzimaju, zato što bolje verovati ako sad pričamo u neznanju da je sve kako treba, nego da verujem da nije kako treba. A ona teorija čuvena, kad god izgubimo na nekom takmičenju od Amerike, oni su svi dopingovani, njih niko ne sme da kontroliše. To nije tačno, naravno. Znači, oni su jednostavno bolji. Znači, to je problem. I vi kad pogledate igrače koji oni imaju, evidentno zašto toliko bolje. To je tako. Meni je, čini mi se, Šarenac rekao da, na primjer, mi imamo jednog Jokića, a oni imaju, pa možda 10, 20, 30 igrača, nema možda nivoa Jokića, ali jako sličnih njemu, koji samo čekaju u redu, dok mi, ako nemamo njega, nemamo koga drugi. Pa slažem se, znači, kvalitet
i reprezentacije ubedljivo njihove strane. I reći da su oni, zbog toga što dopingu oni bolji od nas, to je smešno. Mislim, oni su najbolji na svetu u sportu koji se zove košarka. I to je tako. Znači, vi kad pogledate nivo igrača koji može da se odazove, ne odazivaju se ni oni svi, ali kada bi se napravila sad najbolja reprezentacija, da se svi odazovu, pa to je ni blizu, niko nije po kvalitetu. Ali da li to znači da ne možemo da ih pobedimo? Jer bilo je slučajevo, pobeđivali smo, evo, pa, možda naravno, prilika do godine. Naravno da ne znači. Zašto? To je lepota sporta, ali ne pobeđuje uvijek bolje. Ja kažem da su oni bolji, i jesu. Ali da li pobeđuje uvijek bolje u sportu? Pa ne pobeđuje. I to mi se onako čini da i suština sporta je glavna čar, kad bi se znalo ko će da pobedi, sport ne bi bio zanimljiv. A uvijek postoji šansa da se iznenade i gubili su jako dobre ekipe Amerikanaca su gubile. Jednostavno, pogodi se da taj dan tebe ne ide, ovog drugog ide, a sada mnoge ekipe igraju jako dobro košarkom, mi imamo sigurno konkurentnu reprezentaciju koja može da igra sa svima. Kažem, treba biti optimista, ali da su bolji, pa jesu, sve drugo bi bilo važno reći. Kako će izgledati pripreme za Olimpijske igre 2021? Pa to trebaš ko Koškova da pitaš, a ne meni. Znači, ja ću da pomognem Igoru da sprovedemo njegovu zamisao. A kako je korona uticala na celokupnu situaciju? Ok, uticala je na ceo svijet, ali kako je konkretno uticala, evo recimo, na primjer, na Megu? Na Megu? Pa, ne mogu da kažem, nas verovatno je najmanje pogodila. Znači, ali s jedne strane, šta je loše sa pričama o Megi koja gađa draft i da neko od u NBA, draft je pomeren. I onda draft koji obično bude u junu, možda je neko mogao da bude draftovan ove godine, međutim sad draft koji je pomeren, Mega je već morala da napravi ekipu za sledeću godinu, nije moglo se čeka da se vidi da li će neko biti draftovan ili ne. Tako da, s te strane, da, pogodila nas je. S druge strane, mi smo trenirali, osim kad je bio lockdown, mi smo trenirali koliko god smo mogli, iskoristili smo priliku da unapredimo igrače koje su, ono, da popravimo mane koje imaju, tako da je bilo dosta prostora za trening i mi se smo dobro trenirali kad smo mogli da treniramo. A ko je tajna toliko draftovanih igrača iz Megi? Pa zato što pokušavamo da ih prelagodimo, da igraju košarku koja se igra u NBA ligi. Evo, kao što sam ti rekao malo pre za Luvavua, mogu za svakog draftovanog, tako da ti kažem. Znači, recimo sad je Zubac interesantan. Evo, Zubac interesantan ili Bitadze, ili, znači, svi, evo, na primjer, Goga, evo, sad pričamo, pošto je svežija, reći ti za Zubca. Pre toga, počeli su se traže centri koji su streč petice, koji dobro trče, šutiraju. Goga je imao šut za 3 poena, ali ne sjajan. Gde smo mi prve godine rekli, Goga, morate promenimo šut, način šuta, da bi dobili to što želimo, znači da budeš sjajan šuter sa petice. Znači, sigurno ćeš promašivati u početku, sigurno, jer kad ti neko promeni mehaniku šuta, tehniku šuta, dok se taj šut ne automatizuje, bude promašaja, ali ja kao trener ću svesno to trpeti, a će to doći naplatu. I stvarno, Goga prve sezone je šutirao 20% za 3 poena. Loš. Sledeća sezona, ta posle koje je otišao u NBA ligu, je šutirao 40% za 3. I to je ono, razmišljamo dugoročno, planiramo i radimo ono što je u interesu igrača da on postane NBA igrač. Luvavu, rekao sam ti, igra pik, on ne može da igra pik bez pika NBA ligu. Ide, igraće pik kako treba da igra. Zubac, znači došao je kao klinac koji u Ciboni nije igrao 1 minut. Znači, Ivica, Zubac, 0 minuta Cibona, znači ne ulazi. Treći centar koji ne ulazi. Kad pogledaš šta može Zubac da radi, ima jako dobro telo, on mora da bude dobar rim protektor, znači da štiti reket. Mnogo smo radili na kretanju u odnosu na loptu, na pozicioniranju njegovog tela, na dole, držanju lopte, hvatanju lopte, jer to su sve bile neke osnove koje smo morali da ispravimo da bi on tamo mogao da sada bude starter u Clippersima. I sad onako, to je ono što kažem ovde, tamo sam mnogo cenjeniji nego ovde. I kažem,
to bi, to je tako kako je, uopšte ne predstavljam kao ni dobro ni loše, nego je tako, gde, ne znam, radio sam sad neke intervjue sa onako najvećim svetskim agencijama, gde meni pitaju, pa čekaj, imaš dva igrača to je bilo polufinale, čini se, konferencija, znači dva startera su dva igrača iz jednog malog kluba Mege, pa kao, to ne postoji. Pa rekao, ne postoji, ali evo, vidiš da postoji. Gde, znači, dva startera, dva centra su dva naša bivša igrača. To je stvar jedna velika, velika stvar. Mi smo prošle godine imali, ja mislim, sedam igrača koji su u NBA ligi, koji su igrali u Megi. To je stvarno fantastična stvar. Kažem, to ovde, kod nas je sve svoje Zvezde i Partizan, to se ne priča. I neka je tako, meni to ne smeta. Ali to je stvarno jedan veliki stvar i veliki uspeh. A kako smo došli od toga, evo, upravo ovako. Radimo, razvijamo njihovu igru tako da oni postanu igrači za NBA ligu, jer zna se tamo šta se traži. Ja sam imao bezbroj razgovora od predsjednika klubova, vlasnika, suvlasnika, GM-ova, gde ti razgovori su meni služili da ja upoznam njihovu filozofiju, da znam šta žele. I onda kad ti znaš šta neko želi, onda ti je lakše da to probaš da napraviš. Sad naravno, nekad uspeš, nekad ne, ali mislim da smo jako, jako uspešno tamo. A verujem da ni oni nisu znali da žele Jokića. Pa evo... To kao neka revolucija u košarci. Pa, na primjer, tu svaka čast Denveru, znači i Tim Conley i Karnišovasu, koji je ovaj, isto bio za to. Ta priča je pričana već mnogo puta, da stvarno su imali sreće gde je već bio dogovor da ode u Barcelonu. Međutim, izrašavale se neke stvari gde je stvarno Joka odigrao najgoru moguću utakmicu kada je došla Barca ga gleda i Barca je i htela i dalje da napravi ugovor sa njim, jer ne odlučuje jedna utakmica o nečijem potpisu ili ne. Međutim, Miško je rekao ne želim da potpišem igrača posle najgoru utakmicu koja je odigrao, znači, kaže, daj da sačekam malo. I Miško je, to je, znači, apsolutno Miško zaslužen što se sačekalo s potpisom za Barcelonu, gde se Denver javio možda 15 dana posle toga i otišao je u Denver. I opet tamo svaka čast Mike Malone, koji je prepoznao šta ima, jer možda da je otišao u neku drugu ekipu, možda bi drugačiji put bio. On je prepoznao šta ima i oni su malo lutali sa traženjem pozicije, da li je 4, da li je 5. Kad su shvatili da je 5, napravili su franšizu prema njemu i sad im se to isplaćuje. Ali opet, svakim čas na tom. Da li je Bobi Marjanović dosegao svoj maksimum, ne može više od ovoga, treba da se posveti snimanju filmova, pa ili bi možda mogo i onda nađe negde svoju ulogu, da bude još veća? Pa evo, on je sad igrao jako dobro u ovom play-offu, znači za Dallas, koristili su ga super. Bobi ima jedan jedini problem, a to je u pogrešnoj eri. I pri tom, ja stvarno mislim da je tu mnogo više priča kako Bobi je spor, pa ne može, ne znam, nego što je to stvarno tako. Jer stvarno nije tako, ja sam ga trenirao. Jako je bitno da znate da opet tamo su mnogo, po brojkama se gledaju mnoge stvari. Bobi je jako dobar rim protektor. Vidite, kad gledate kako se to gleda, znači vidite koliko posto šuteva preko njega uđe u koš. Bobi nije dobar bloker, ali Bobi je ogroman i menja luk šuta i taj šut ne uđe sa procentom, bez obzira što nije lupio blokadu, taj šut je drugačiji i on jako dobro štiti obruč. I samo ko zna da ga koristi na pravi način. Evo, sada su ga jako lepo koristili i on kad god je dobio šansu, on je igrao dobro. Znaš, tako da, šta znači više? Pa čovjek je već koliko godina u NBA ligi, u Euroligi je upisao se u istoriju kao ne znam, jedan od pet igrača koji su imali double-double kroz sezonu, gde je Zvezda igrala sjajno sa njim, dominirao je, tako da mislim da Bobi napravio jednu sjajnu karijeru, a to što će da nastavi da snima filmove, to opet govori koliko on jedan svestran tip i opušten koji se zeza i koji su u Americi to prepoznali, gde naš narod ovde kakav je, kao vidi ga Bobi glupira se, glumi budala. Ne, Bobi se dobro zeza, a to u Americi se ceni i gleda drugim očima nego kod nas. Znači, ovde to nekad često ljudi gledaju s nipodaštavanjem, a to nije tako veliko. Pa i Divac se pojavljivao u serijama pa i filmovima. Pa naravno, nego, znate kako, mi često ovde komentarišemo sve s negativne strane, to je tako. Ja sam čovjek koji traži dobro u svemu i gledam pozitivne stvari i probam da učim ljude i moje igrače i moje prijatelje da lako je naći negativno. Znate, ti sada hoćeš, ja mu kažem, čekaj, što je ova čaša crna, što nije bela, i da bude nervozan zbog toga. A to je srpski mentalitet. Ne, ja želim da budem zadovoljan što je sve crno, tako?
Banalizujem stvari, ali mislim da svako od nas u svakom trenutku može da nađe i negativne i pozitivne stvari u bilo čemu. A neizostavno pitanje je naravno i Luka Dončić. Šta mu predviđaš? Sve što kažem je suvišno. Zašto? On je već napravio to da je u petorci NBA ligi. Mogu ponosno da kažem da sam u razgovoru sa svim tim skautima i GM-ovima predvideo ovo. Znači, to samo oni koji znaju, ti ljudi s kojima sam komunicirao. Zašto sam ga predvideo? Ja sam njega govorio, ako ljudi, Evroliga je teža za igranje nego NBA. Kogod to sad zvuči, neistinito nije. Znači, mnogo se čisti igra u NBA ligi, mnogo se više svira faulova, a vi imate dete koje je sa 19 godina, 18, dominiralo Evroligom i koji je bio MVP Evrolige i koji je svoj titul Evrolige sa njim kao liderom. I vi njega sad poredite sa college igračima koji su igrali protiv svog godišta, protiv dece. Ovaj čovjek je igrao protiv odraslih ljudi i dominirao. Njemu će igrati NBA i neće biti problem sigurno. Znači, ja stvarno mislim da je lakše igrati po onim tamo pravilima, pričamo za vrhunske igrače, nego s ovim pravilima koji ima Evropa, gde se pušta mnogo više kontakta. Moja košarka je bliža Euroligi, ja volim kontakt. Ali sad pričamo racionalno trenerski, znači, ej, ovaj dečko, uz kriterijum suđenja koji postoji u NBA ligi, on nema šanse da igra loše. Što se je pokazalo. Jer on može da igra na više pozicija, veliko telo, vrlo, vrlo spretan, odlična ruka i pritom je jako harizmatičan i dobar tip. Ono, team leader, znam, ono, iz priča Bobijevih, znači, Dončića ne znam lično, ali iz Bobijevih priča samo sve najbolje mogu da mislimo o njemu. Često se oni dobro zabavljaju. Pa, i tako i treba. Tako, jer, pazite, kod nas se ovde često izgubila nit da je sport zabava. Znači, sport je sport. Sport treba da zabavi ljude, da zabavi i učesnike koji ga igraju, a i da zabavi gledalce, ali tako? Nije rat. Da, treba damo sve od sebe da se borimo, ali nije rat. To bi možda naši najveći klubovi trebali da razumeju. Pa jeste, mislim, i ja sam uvek imao takav odnos. Ej, daj da mi damo sve od sebe, pa kako bude, bilo i dobrih i loših strana, i uspeha i neuspeha, ali je bitno da ti sam sebi ne možeš da zameriš ispred ogledala, e, da sam ovo i da sam ono. Ne, ja sam dao sve od sebe, pa zašto je to dovoljno? Dovoljno. Naš tandem iz Sakramenta, Bogdanović i Bjelica, evo sad nema više Vlade Divica. Pa, očekivalo se više od Sakramenta. Imaju talentovanu mladu ekipu. Nisu se sve ekipe dobro snašle u ovom periodu, gde oni su bili u jednom dobrom momentu, međutim, taj bubble nisu odigrali najsjajnije. Mislim da i Bogdanović i Bjelica su igrali jako dobro i sledeće godine vidjet ćemo gde će biti. Verovatnije će Bjelica ostati nego Bogdanović, ali vidjet ćemo, opet zavisi sve od Sakramenta. Mi se čini da oni mogu da mečuju ponudu Bogdanovića, sad vidjet ćemo šta će biti. Očekujem da se i to reši narednih mesec dana. A šta predviđaš Bogdan? On je negde na granici da postane neki superstar koji rešava utakmice, ali još uvek čini mi se bar da nije dobio tu ulogu u timu. Pa Bogdan je jedan od najboljih evropskih igrača, evropskih bekova, tu nema sumnje. Sada, da bi dobio tu ulogu u NBA ligi, opet mora se pogoditi mnogo stvari. Znači, moraš dođeš u klub gde na toj poziciji nema neko ko je sličan tebi i onda treba da bude pametan u izboru kluba, naravno. Znači, vidjet ćemo da li će ostati u Sakramentu. Sakramentu se već izgradio, ima ulogu, ima dosta loptu kod sebe. Mlad je relativno, mislim da je Bogdan 92. godište, znači od 27-8 godina. Kažem mlad, to je još jedno, sigurno 7 godina dobre karijere uz jedan zdrav život. Tako da, napravio je dosta iza sebe, znači stvarno napravio je dosta, a problem je što opet naš narod, naš mentalitet, da li će biti najbolje, zašto bude najbolje tamo, da super, treba bude cilj, on čovjek je igrač koji igra u NBA ligi, često startere, ima jako bitnu ulogu, pa dobro, pa ne mogu ni svi da budu Jokići.
Tako da, znači, kao, da li je Bobby, možda bolje, pa Bobby je već NBA igrač x godina, znači, ono, često imamo mi prevelika očekivanja i sad kao, da li ovo, a što ne ovo, pa ljudi, iz ove male zemlje je neverovatan uspeh da toliko igrača uopšte igra tamo i da je tamo, znači, to je jako, jako mali broj, vi shvatate, na primjer, da NBA liga ima 30 timova puta, ne znam, nek bude 15 igrača, sa ovim, to je 450 ljudi iz celog sveta, a košarka se igra svugde. I ti si, ne znam, petorka u jednom od tih kluba. To je jedan neverovatan uspeh, samo što ovde je, a što nije, što ne daje 60. Da daje 60, što ne daje 100. Ja kažem, zato ja uopšte nisam iz te priče, ne gledam tako, ti ljudi su napravili sjajne stvari, ja ih podržavam u tome i uživam gledajući ih, znači u dobrim i lošim stvarima. Ne može bude sve dobro. A, da li si ponosni na svoju igračku ili trenersku karijeru? To je tako interesantno pitanje, dosta i teško, jer su obe bile fantastične. Meni nije teško, nema šta ponosan, ponosan. Znam da sam radio gde god sam bio i kao igrač i kao trener sam radio maksimalno i kad kaže radio maksimalno, to ne bi se samo fizički napor koji sam ulagao. Ima tu puno mentalnog rada da budeš dobar saigrač, da budeš pošten, da budeš. Znači, ja znam sigurno da u životu nikad namjerno nekome ništa, nažao, nisam uradio. Znači, gledao sam da samo mogu da pomognem, a ne da odmognem. I to onako se najbolje vidi, naš sam ponosan. Gde god se pojavim od tih bivših klubova, znači, vidim da je ljudima drago da me vide. I to je ono što je meni najbitnije od svega. Bilo je dobrih igrača i bit će, i bit će dobrih igrača. Ali, gde god sam bio, ostavio sam trag da kao čoveka mi je drago, im je drago da me vide. I to je ono, da li je to Valencija, Galatasaraj, Budućnost, Partizan, znači, FNP, Beovuk, gde god, ja sam dobrodošao. I to mi je onako puno srce zbog toga. Ali ipak onda moram te pitam, šta misliš, gde si više ostvario, kao trener ili kao igrač? Pa ja sam na početku trenerske karijere bio sam u jednom klubu, tako da, naravno sam se ostvario više kao igrač, ali kažem, karijera mi je ide u smeru kakvom ja želim. Ja sam želeo da budem trener koji radi u razvojnom klubu i koji može da se pohvali sa brojem igrača u NBA na draftu, kakav mali broj trenera može na svetu da se pohvali, i ponosan sam na to. E sad, šta će dalje biti, vidjet ćemo. Gledat ću da radim poslove koje volim. E sada, da li ću tu uvijek uspevati, da li ću biti uvijek efikasan, znam da ću se truditi da radim najbolji mogući način i da izvlačim pouke iz grešaka. Što je gora sezona, ja mislim da sam iz ove sezone koja je bila jedna od loših u Megi, možda najviše naučio, a stvar. I to je jednostavno tako. Nažalost, učimo na našim greškama. Ali na kraju krajeva to je neka škola koju svako mora da prođe. Ne, naravno, i kažem ono, često mi ljudi govorili, ova sezona, kakva ti? Ja rekao, meni dobro. Znači, kako može ti bude dobro da će boriti se za opstanak? Pa vidi, iz toga se mnogo nauči, jer ono, njegoš u dobro je lako dobar biti. Kad je loša, onda vidiš ko je kakav, ko se kako ponaša, i ti moraš da nađeš, znači, energije posle poraza jednog, drugog, trećeg, da dođeš na trening u ponedeljak i da sa istom energijom da probaš da digneš ekipu i da kreneš dalje. I to je onako. Iz te pozicije. Da. Jeste, jeste. I ja zato kažem, gledam da tražim pozitivno u svemu, i ja stvarno sam negde srećan, kad kažem srećan, možda zvuči glupo, sa lošom sezonom, ali ne, sa takvom sezonom. Jer imali smo prvi deo mladu, realno nekonkurentnu ekipu, kad drugi deo, kad je smo doveli par pojačanja, imali smo stvarno dobru ekipu, izborili smo opstanak, bilo je super, ali mi je ovaj prvi deo mnogo dao, stvarno, bez obzira što je bilo nervoze i muke i svega, ali mi je mnogo dao, znači, u odnosima između ljudi, u načinu razmišljanja, u odnosu prema igračima kad je teško, znači, sve to zajedno mi je koristilo dosta. I kažem, opet mislim da nismo pogrešili, jer smo na početku dali šansu nekim igračima da vidimo da li možemo sa njima da ostvarimo te ciljeve koje smo zamislili, nismo uspeli, i to je to, a smo dali šansu, i to je ono što je najbitnije, da neko dobije šansu. A deluje da je NBA sistem bio dugo godina zatvoren za strane utice, da su mislili da su iznad svih ostalih košarkaških liga, dok u zadnje vreme imamo dosta upliva tih nekih, evo sad, na tvom primjeru, šta bi im ti, na primjer, doneo? Pa,
Zašto mene žele? Znači, bez lažne skromnosti. Vi kada pogledate sve igrače koji su prošli kroz Megu, imate da su svi vešti. Znači, ti sada, evo sad uzmemo baš primjer centara koji su bili u Megu. Znači, Bobi Marjanović, Nikola Jokić, Ivica Zubac, Goga Bitadze, svi su vešti. Znači, postoji nešto, jel tako? Znači, naravno, i bekovi isto, ali evo sad sam uzeo za centar. Onda pri tom imaš trenera koji je sa klincima uspevao da bude konkurentan. Znači, to sad nema veze sa razvojem. Znači, imaš čoveka koji radi razvoj igrača, a pri tom je uspevao sa decom da bude konkurentan protiv top ekipa. Pa čak da vidimo kako. E, to je ono što je njima interesantno kod mene i to je ono što gdje su Amerikanci verovatno najbolji na svetu. Oni skupljaju znanje, znači nema te sujete koje ovde vlada na ovim prostorima. Znači, tamo ako neko nešto zna, super, dođi vamo, daj da vidimo šta, kako, zašto, vrlo su otvoreni. I to je onako skroz jedan drugačiji pristup. Naprimjer, prošle godine bio sam blizu da odem u Milwaukee. Šetam ja i gradom sa suprugom i zvoni telefon, dobar dan, ovde Mike Budenholzer, hoćeš mi budeš pomoć? Pa rekao, hoću, ajde, dođi u Milwaukee, evo avion. I onako pričali smo jedno dva dana, gde ti vidiš, znači, da je jednu potpunu otvorenost u razmeni informacija, šta, kako, zašto, znači sve. Nisam otišao iz razloga što je ovde bilo, ajde još godinu dana da ostanem zbog porodice, zbog Mege, da mi dete završi, kako se zove, srednju školu, pa onda svi zajedno sledeće godine, ove godine, da probamo da odemo preko, ali hoću da kažem da u razgovoru sa Mike Budenholzer, koji je najboljih trenera u NBA ligi, doživiš jednu otvorenost i razmenu mišljenja kakvu ne doživljavaš često ovde sa našim trenerima. I to je razlika. I to je razlika. Zato su oni to što su. Da li je to ujedno i razlika između nekoga koji je izgrađena i vrhunska ličnost i nekoga koji ipak stavlja svoje sujete u prvi plan? Pa dobro, ali imamo kod nas primjera i vrhunski izgrađenih ličnosti sa sujetnih. Znači, to je kod njih malo drugačije. Znači, kod njih ono je stvarno, su oni onako otvoreni sa te strane. Spremni su da uče. Ne, naravno. Znači, onako razmena mišljenja. Evo, dajem jedan primjer. Pretprošle godine je to bilo. Bio sam u Houstonu. I Mike D'Antoni je jedno od najvećih trenerskih imena tamo. Ja sam realno neki klinac iz Mege, gde on ne zna ni ko je Mega, ni šta, ni kako. Mislim, znaju oni sad, nije da ne znaju, ali opet, u odnosu na njega, ja sam niko ništa pričao o trenerskoj karijeri. Gde on, pričamo sad o nekim načinima preuzimanja i kako se kažnjavaju preuzimanja, ja mu pokažem nešto, on me pogleda, kaže, aj mi pokaže na terenu. Ja mu pokažem na terenu šta sam radio i on kaže svom pomoćniku, Bretu Gunningu, kaže, ovo mi se sviđa, kaže, stavio naš playbook i zvaćemo, kaže, po treneru. I onda počne se smeje, kaže, teško kao izgovaram tvoje ime, ali kaže, naučit ću. I stavio sad, evo, to kod nas, da ti neki naš trener uradi, kažem, ja sam klinac jedan za njega koji dolazi iz neke tamo Srbije, iz neke tamo Mege, i njemu se svidila ideja i on kao je, kao stavljam u playbook i nazvaće ga po tebe. To mislim da na ovim prostorima ne može se desi da neki iskusan trener vidi nekog klinca, nešto mu se svidi da nazove to po njegovom imenu. E, to je razlika Amerike i Srbije. Da govorimo o celom tom konceptu Mege, kolika je tu bila i vizija negde Miška Ražnatovića? Pa naravno da je on ideni tvorac svega. Naravno, ja sam sprovodio ideju. I to je to. Znači, nas dvoje smo imali jedan zajednički cilj da napravimo NBA igrač. I to je onako sve išlo korak po korak. Da, nije nama to bio cilj dana kad sam ja postao trener. Bilo je, hajde da igramo lepo, da igramo brzo, da vidimo, da pomognemo igračima. Da se razigravaju malo igrače. Da. I onda kad smo videli, mi u sezoni imali smo, mislim, 2 ili 3 poraza samo. I jedan put vidiš da, ček da prvamo dođemo u ABA ligu. Uđeš u ABA ligu. Nismo znali te prve godine da ćemo da ispadnemo, da li nećemo. Ne znaš, igraš decom prvi put na nivou ABA ligi.
mi te godine igramo lepo, vidiš da smo konkurentni. I onda kreću interesovanja za jednog, drugog, trećeg, znači gde onda Vasa Micić odlazi u Bayern München, znači to je onako prvi veći potpis, otišao Marko Luković otišao u Trier, isto u Nemačku, i onda kreće priča Jokić, i onda smo shvatili posle Jokića, pa čekaj, mi možemo da napravimo i NBA igrača. Jer nismo znali do Jokića da li može igrač direktno da ode u NBA bez da ode pre toga u Zvezdi Partizan. Međutim, mi smo pokazali da može. I onda posle Jokića još jedan, još jedan, još jedan, da shvatiš, pa čekaj, ideš ka tom cilju. Ali to je sve kako u hodu rađeno, bila je ideja da se poprave igrači, da budu bolji, to smo i radili uspešno, gde smo sve vreme Miško i ja u dogovoru o pristupu igraču, šta pričati, kako pričati, jer to je ono, mora si ima jedna ideja. Ne možeš Miško mu priča jedno, a da mu pričam drugo. Znači, nas dvoje smo, ja kažem nas dvoje, mislim na ceo klub, jer opet ističem i moje pomoćnike, sve, a i Gorana Ćakića, znači kao direktora koji smo svi u nekom odnosu sa tim igračima. Mnogo tu ima putovanja, mnogo ima odnosa nekog van terena, gde mi moramo svi imamo istu ideju. Ako nemamo istu ideju, ako ima više šaptača sa raznih strana, sa drugim idejama, tu nema sreće. A da li je danas situacija takva da ne mora više mega da juri igrače, nego igrače se sami nude i... Da, bukvalno tako, da nas sada zovu da dođu... Pa evo sad, posljednji primjer je Filip Petrušev, znači koji je došao sa Gonzage u Megu. Gonzaga je jedan od najboljih univerziteta u Americi, on je došao u Megu, gde sam ja video poruku, znači, od menadžera, gde njegovog, znači, koji u komunikaciji s Miškom, gde je bilo, po njihovoj proceni, će on lakše doći u NBA ligu preko Mege nego preko Gonzaga. Znači, vrlo smo ponosni bili, onako i Miško i ja, na tu poruku. Znači, da Mega lakše će da napravi NBA igrača i da bude bolje draftovan nego Gonzaga. Jer da, Mega je dala više draftovanih igrača nego Gonzaga u posljednjih par godina. Pretpostavljam da je vjerojatno Mega i negde i Miškova ljubav i pored svih tih poslova kojima se on bavi, da mu je to neka bezimica. To je tolika ljubav da, ne znam, on gleda neke utakmice ono koje ni ja ne bih gledao. Znači, on gleda od pionira, kadeta, juniora, sve ove bitnije utakmice njihove gleda, i naravno Megu, seniore, gleda kad god može, gde god da smo igrali. Znači, uvek on organizuje svoje putovanja tako da gleda Megu, i naravno da je to njegova ljubav, tako da... stvarno je čovek koji obožava košarku, on više vole gleda košarku nego ja što volim, znači ja volim naravno košarku i gledam je, ali ne kao Miško, to je ono, on je gledao sve utakmice koje postoje, mislim, on šta god nađe na TV, on to gleda, koja god da je liga i šta god da se igra, ja nisam takav, ja sad onako biram, gledam ono što mi se sviđa. A čini se da nam fali takvih ljudi u domaćem sportu? Možda ne toliko u košarci, koliko u futbolu, na primjer. Pa, opet kažem, ne znam, pa ne mogu da komentarišem. Apsolutno nemam pojma šta se dešava u futbolu i kakvi su ljudi koji vole futbol i koji vode futbol. Koji vode, pre svega. Znači, pa, ne znam. Ja mogu da kažem samo da je onako u košarci još uvijek prilično zdrava sredina i da najbolji isplivaju, kako god. I za kraj jedno pitanje, malo filozofsko, zašto voliš košarku? Zašto volim košarku? Zašto je košarka najbolji sport? Pa, ko je rekao da je najbolji sport? Ja volim sport, ja volim se takmičiti. Volim košarku stvarno zato što je jako kreativan sport gde možeš jedan na jedan da prevariš protivnika. Znači, i... volim timske sportove više nego individualne sportove, ali volim se takmiči. Znači, ja sam čovjek koji voli da se takmiči u svačemu. I košarka je jedna od ono mojih najvećih ljubavi, jer je vrlo kreativan sport, ali volim i ostale sportove, stvarno. Znači, volim sportove, jer volim takmičenje, u svemu volim se takmičenje. Koja bi bila neka tvoja poruka gledalcima, pre svega mlađima? Dobro se dobrim vratim. Stvarno, to možda zvuči jednostavno i banalno, ali ono, ja verujem u to. Znači, dobro se dobrim vrati. Mislim da nam onako fali na ovim prostorima dobrote i kad kažem dobrote, mislim prvenstveno da šta najviše fali ovde ljudima? Da uživaju
u tuđem uspehu. Ja stvarno sam srećan kad vidim da, da, da ljudi rade dobro neke stvari i da, a toga kod naše čini se da... Previše sujete, ono, da komši crkne krava. Da, da. Znači, to je ono što mi najviše nervira u Srbiji i ono, probajte da uživate u svom uspehu, ali u tuđem. Znači, to je ono što, što tako ljudi čini boljim, ja bar tako mislim. A kako da to menjamo, evo? Pa kažem, sve je stvar treninga. Sve je stvar treninga. Znači, kad kažem treninga, ne želim negativne misli, probam da u svakoj situaciji nađem pozitivno nešto. Jer to je, da, ne živi se lako. I to ne kažem ja, jer ja živim lepo. I sad bilo bi licemerno da ja sad kukam u nekom teškom životu kad ja živim jako lepo. Ali mnogi moji prijatelji oko mene ne žive lako. I kako god da teško živiš, jer nisam ja živio lepo čitav život. Znači imao sam ja, kao i svi, nekih teških momenata, ali sam uvijek probao da nađem nešto dobro u bilo kojoj situaciji i da me gura napred i to može sigurno. Znači ono, stara ona priča, čaša polupuna, poluprazna. Samo je bitno iz kog aspekta gledaš na bilo koju situaciju u životu, bilo da je sport, bilo da je, da je, da je život. Dejan, želim ti puno sreće i uspeha u nastavku karijere. Hvala. I hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i pratite nas i nadalje. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.